premijerka kaže da u mere ne veruje, Vesić u kampanji budi superheroj uz Batmana od kog i Adam West u ulozi Batmana iz 66. bolje izgrada poziva na vakcinaciju. Punktovi su u shopping centrima, a deo građana i dalje u vakcinu ne veruje, a hoće li Vesićevi superheroji pomoći u tome da se broj vakcinisanih poveća, ostaje da vidimo. Gde u svemu tome mali čovek, ima li mali čovek snage da izađe preko te famozne crte, razgovaram danas sa mojim sagovornikom, ovde u studiju Medijske kuće Srbin Info. Ja sam Vojin Radovanović i gledate prvu epizodu emisije Šarfir u novoj sezoni, a danas stvarno šarfiramo sa pulmologom i predsjednikom pokreta za sve moje ljude, Dejanom Žujovićem. Dejane, hvala ti na tome što si došao da govoriš za emisiju Šarfe direktno iz Crvene zone, tako? Hvala na pozivu, da, direkt si poslao ovdje. Pričat ćemo pre svega i onom što se dešava u Obrvi, onom što se dešava u Boru, pa ćemo onda pričamo i o koroni, ali pre svega te pitan kako je stanje u Crvene zone? Naporno, stvarno, bez nekih sad dramaturgije pretjerane ili ne znam ja patetike, ali stvarno je naporno. Mislim, gužve su neverovatne. Znaš, kad izađeš iz ordinacije i pogledaš tu te u čekaonicu sa tim licima, nemaš ništa lepo da vidiš. Samo vidiš ljudsku neku patnju, bol, strah od smrti, vidiš neuređenost sistema, vidiš raspad sistema oko sebe, raspad ljudi oko sebe. Mislim, evo danas konkretna situacija, ljudi su danas slati u bolnicu, a imali su upute od juče. Znači, oni su bar jednu noć morali da ostanu duže u svojim kućama da bi se došlo do tog famoznog kreveta da može čovjek da bude smešten u bolnicu. Ljude koje sam ja danas upućivao u bolnicu, ko zna kad će doći do te bolnice. Znači, to je strašno. I ti onda razmišljaš na koji način da mu pomogneš da prebrodi tih 24-48 sati da preživi, da živ uđe u tu bolnicu. A tug. I kako im pomožete, šta im savjetujete? Sa terapijskim protokolima sa kojima najveću šansu ima da preživi. Znači, neko koji ima nisku koncentraciju kiseonika u svojoj krvi, koji ima obustranu pneumoniju. Znači, i sad, sigurno će opet da se jave ti moji famozni obožavatelji koji će reći ovo ili ono, jer baš me briga za to. Znači, moj zadatak je da spasim čoveku život. I sad ja ne mogu da kažem, znate, vi niste žrtva pandemije, vi ste žrtva epidemije, vi niste žrtva virusa, vi ste ne znam čega. Ok, ali taj čovjek stvarno ima te promjene na plućima, taj čovjek ne može da diše, diše ramenima kao vrabac i pušta čudne zvuke dok diše. Ja bih volio da svi ti koji bole budu ostavljali komentare, jedno to dožive ne kao pacijenti, nego da vide takvog čovjeka ispred sebe, pa da vidim kako će onda da pip pričaju o tome. Tu jedinu pomoć koju možeš da mu pružiš, a njemu je pod broj jedan najneophodniji kiseonik, to su sistemski kortikosteroidi. Znači, možeš da mu kreneš sa pronizonom i da se nadaš najboljim. Jer taj pronizon ti je u stvari onaj šmrk hladne vode. Zamisli svoje pluće kao kafanu. I ovaj tvoj onaj antitela i tvoj onaj zaštitni mehanizam su tvoji konobari. A gosti su virusi. I potuku se. I krenu onako žestoko da ti uništavaju inventar, to jeste da ti razaraju pluća, to je ta citokinska oluja. Ti kao vlasnik kafane uđeš i gledaš i sad si očajan, kao brate šta da radim, kako ovo da završim. Uzimaš šmrk hladne vode, da Vuline hladne vode, nećemo ovdje da im grejemo, i krećeš po njima da prskaš. E to što radiš, to su ti sistemski kortikosteroidi, oni smiruju situaciju, smiruju tu inflamaciju u plućima. I jedino je to, može da se nadaš najboljem da taj čovjek preživi, da ne dođe do neke neželjenog nekog događaja umeđu vremenu dok se ne oslobodi famozni krevet u zdravstvenom sistemu grada Beograda. Koliko ima krevete, jesam zna? Znam da ljude šalju za Užice, za Kraljevo. Ja znam da na nivou Srbije imamo 40.000 bolničkih ležajeva. I onako, republički gledano, mi nemamo problem s ležajima, imamo problem s ljudima. Znači, nama nedostaju lekari, nedostaje kadar, srednji kadar i lekari. Ali kad pričamo o Beogradu, ako ti insistiraš da jedan deo zdravstvenog sistema ne bude u COVID-u, znači imaš poprilično ograničen broj mesta gde možeš da ga uputiš. To su ti gradska bolnica, to su ti Dragiša Mišović, Batajnica, i Institut za medicinu rata.
Znači, nama trenutno nisu i dalje ovaj Zemun u sistemu COVID-a, nije nam gore ova, kako se zove, za Banjica. Da, imamo i Karaburmu kao deo COVID-a, ali to je ipak poprilično ograničen broj. Pazi, ja svakog dana imam između 30 i 40 pregleda. Pozitivnih ljudi, to nisu, da li jesu, da li nisu, ovo su dokazano pozitivni, koji pokazuju neku težinu kliničke slike, gde se doktor u domu zdravlja razmatra da li jeste ili nije za bolnicu. Upućuje ga meni kao trijažnom doktoru koji će da odluči da li on ima indikacije ili nema, da li treba da nastavi s bolničkim lečenjem ili će nastaviti sa kućnim. Sad da ti kažem, onako prosjek mi je otprilike 99% vraćan kući. Ali čak i za to dvoje, troje koje odlučim da moraju da idu u bolnicu, imam problem gde da ih smestim. Tako da, hajde da pričamo o obravi, molim te. Da, čini se da u svojoj krizi koju sam pričao u uvodu, a vidimo da je kriza na sve strane, da država zaista ima nekakvu krizu sa zemljištem, pa iz tog razloga, eto, na primjer, u Obrvi oduzima ljudima njihovu dedovinu. Šta se dešava u Obrvi? Država ima, na kraju, znaš, neke slabosti kada čovjek ima. On može da i krije neko vreme, znaš. Recimo, kad imaš 15-16 godina i lošeg si karaktera, ti to možeš da kriješ, a ne možeš večno. To će da ispliva iz tebe sa nekim 20 i nekom godinom tvog života, s 30. godinom, kad se oženiš, kad ti neko nešto malo život prodrma, tu pokažeš ono svoje pravo ružno lice ili neku slabu svog karaktera. Isto ti je ovo s ovim sistemom. Znači, njemu je bilo mnogo lagano 2012. da dođe i onako posle onog manekena, Klunija našeg, da priča da će onda vrati ponos srpskom narodu, da će da obnovi ekonomiju, da će da uradi ovo, ono. I to je vozio je par godina i stalno mu je neko drugi bio kriv i stalno mu je trebalo dve do dve i po godine da nešto uradi. A ti ne možeš da uradiš nešto od tih stvari koje si planirao ako nemaš kadra. Ako nemaš edukovan kadar, učen kadar, ako nemaš profilisane ljude koji su sposobni te zadatke da odrade, ako se okružiš nekim polukriminalnim ili kriminalnim likovima, likovima sa falsifikovanim diplomama, s nekim teškim greškama u životima, onda, mislim, ti njih lako kontrolišeš, ti tu imaš neki benefit, ali sistem nema nikakav benefit. Sistem ne može da ima benefit od Aleksandra Vulina ni pod tačkom razno. To je greota tog potrošenog kiseonika koji taj oblik života potroši tokom godine u ovom društvu. Greota kiseonika. Treba posaditi jedno 5-6 borova da nadoknade taj minus koji on pravi u ovom društvu. Da ne idemo dalje, znaš, od Zorane Mihajlović, gde god. Pa i od Nešice, isto, ovaj, da. I podjednako. Ti ljudi, znaš, on je ministar vojske trenutno, da li neko razmišlja, čekaj, koje su njegove kvalifikacije, osim što ima kamenu facu, izbotoksiranu i ima neki onako uspavljujući, monoton način govora, gde krije svo svoje neznanje kroz neke floskule, totalno tupave, ali šta on može, i zamisli sad to nekog generala koji stoji, čuči iza njega ili iza Vulina, karijeru je prošao, pun je ožiljaka, pun je ono svih mogućih životnih nepravdi i stoji iz Aleksandra Vulina. I njegov život onako prolazi kroz tu glavicu, on ima onako ladnu facu, a sam Bog zna šta misli taj čovjek u toj glavi. Znaš. Jednostavno, sistem je sada došao do kraja. To ti je kao onom starom Rimu, znaš, ono, došao se do tog stepena dekadencije da više nema dalje šta. I onda su došli varvari, i ovako pokucali na vrati, rekli, dobar dan, mi smo došli po vaše žene i vaše zlato. Šta su radili Rimljani? Dobro, izvolite, evo. Evo da tučeš u glavu, sve je okej. Okay. E, isto će biti s ovim oblicima života kod nas. Ljudi se nešto tripuju da su oni, Bog zna kako, snažni, jaki, da su oni opasni, da su namuljani, da su ovaj... Ne, to su sve slamnate strašila, vidjet ćete kad tad. To nikakav monolit nije zla, i moći i snage, nego je ono strašilo od slame, koja nas je onako samo zato što uspešno dreči, onako kod rekavac, va, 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 e onda te tako plaši i ti imaš taj osjećaj, uuu, ko zna šta, ma nema tu ništa, oni su prazni. Uglavnom, tako kriminogeni dolaze u mogućnost da još nešto uzmu. Nema još puno stvari koje oni mogu da uzmu iz ove opljačkane zemlje,
posljednjih, ne 10, ne 30, nego posljednjih, ja ne znam koliko stotina godina se izvlači samo iz ove zemlje. Jer ako malo bolje, evo tu ima nekih ljudi koji se malo bolje razumuju u istoriju, nismo imali baš predugi neke periode sa nekim vlastima koje su išle kao prosvetiteljski, kao obnoviteljsku vlast, nego uglavnom kao grabežljiva vlast koja će da uzme, ali nikada da vrati, da napravi, da izgradi. Nikada. Došli smo do zemlje. Vrlo malo u istoriji. Došli smo do zemlje. I sad imaš tu neku ideju, znaš, da celi tako neki megatrendovci, u najboljem slučaju, ako su megatrendovci, ako nisu photoshopovci, i onako smislili da sad tu je neku pistu u selu Lađevci produžena 4,5 km. Za kargo aerodrom. Pa recimo da je pista na Surčinu 3 km, eto, čisto gledalci da imaju osjećaj šta ovi genijalci sad pokušavaju da naprave, na jednoj ledini, okruženoj gradovima koji nemaju nikakvu industriju, nemaju nikakav proizvod koji bi mogli sad u te kargoje da smeste i da, ne znam, negde da plasiramo. Mi više nemamo jugiće koje šaljemo za Ameriku. Mi nemamo te apeći, mi nemamo bojlere, nemamo više ništa. U tom Kraljevu se više ne pravi ništa. Motaju se kablovi. Idemo iznova. Znači, vratili smo se na nivo amebe, pa ponovo evolucijom ćemo doći, valjda jednog dana, da napravimo kolor televizor, kao što su nekad naši majstori pravili u Nišu. Ej, prijatelju, mi to više, ne znam, mi uvozimo to. Od Turaka koji su dolazili kod naših Nišlija da uče zanat. Kako nešto da urade. I od Kineza koji su nekad učili od nas kako se prave autoputeve, sad nam ovde prave autoputeve, ali ne za nas, nego za sebe. Znači, to da bude jasno gledocima. Uglavnom, tu se postavio jedno jedna mala prepreka, to je da nekih 350 hektara nečije zemlje treba da se uzme da bi se takav jedan genijalan plan napravio, realizovao. Pa se jedno malo selo tu isprečilo na pola puta. Ljudi su došli, samo rekli, ok, mi ćemo ovo da odredimo eksproprijaciju, mi ćemo ovo da vam uzmemo, cena vam je tolika. Znači, postavili su se poprilično bahato. Tu nije bilo nikakvog pregovora sa lokalnim zajednicama. Koja je cena u pitanju? 40 evra po aru. Najplodnije zemlje koja postoji u toj regiji. Najplodnija moguće kraj Morave zemlje. I jednostavno krenuli su to celo da devastiraju potpuno. Izgradnjom autopute s jedne strane, oduzimanjem ove preostale plodne zemlje sa druge strane, ulaskom u reku Moravu i uništavanjem reke Morave, vađenjem peska i šljunka, ta reka je sad, ja ne znam, jedno 5 metara niža po nekom vodostaju nego što je bila, lokalni bunari su presušili, tako da, ja ne znam, znaš, došlo se sad u situaciju da pojedini ljudi, žitelji tog sela, razmatraju mogućnost prodaje, da odu odatle, zato što ne veruju u svoju snagu i neku moć da mogu nešto da promene, ali imaš ipak i neki drugi koji su spremni na sve. Ja se iskreno nadam da će takvi biti što više i iskreno ću ono života svojim ću se pridružiti u svakom vidu neke borbe koja može da se završi samo na jedan način, a to je pobeda. Tu nema druge priče. Meštani s kojima sam razgovarao više su naginjali u to vreme kad smo išli dole, to je pre nekih mjesec dana. To je pre mjesec dana sam bio sa vama na javnoj raspravi. Naginjali su više kao ka gandijevskom pristupu, problemu. Jednostavno, to su ljudi koji, mora da ih razumeš, oni gledaju samo 3-4 kanala sa nacionalnom frekvencom, oni su ispranih mozgova. Onda u sebi, u svom društvu imaju par loših likova, predsjednik mesne zajednice, kao i svaki drugi predsjednik mesne zajednice, SNS-ovac, koji će tu uvek da minira, koji će uvek tu da stane na ručnu kada treba nešto da se pogura napred, koji će uvek da se na tom skupu, recimo, čovjek koji je dobacivao, koji jedini koji me je prekinuo, je on. Da bi ja to čisto nešto pitao, on sve obrati pažnju na snimak prekrštenih nogica, onako, bahato, istegeren, kao kulov neki, ono, seoski, nešto tamo dobacuje, kao nešto on pravno će da zna. On samo da bi me prekinuo. Kao što i ovi dole, mamlazi su hteli da mi zabrani da uđem unutra, kao svaki građanin i ti, i ako nisi građanin Kraljeva, imao si pravo da uđeš i da prisustvuješ jednoj javnoj raspravi.
kao svaki građanin ove države, no nekom baš ima pravo i da ti ograniči. Ne sviđa mu se tvoja boja očiju, ne sviđa pa da, rekao je ovaj radnik obezbeđenja, tvoj stav mu je delovao da, kao da hoće izvoziti da, incident. Da. Vjerojatno se bi opasno što PIN ima dinamita i ovaj, nešto se mumla u bradu, da. Kakvi su utisci obrvljena nakon javne rasprave? Podeljena, ovaj, ali u jednom se moj utisak, moj utisak je u onom momentu bio da tamo već bilo oni koji su već pomireni sa tim da će aerodrom se izgradi i pregovarali su o tome gde će da bude, ne znam, kanisar sa gorivom, sa vodom. Ne, pazi, to je vlast jako lukavo uradila. Ona je u tom planu stavila nešto što je potpuno suludo. Čak ni oni nisu na to računali. Znači, u planu su pomislili da bi bilo super da se stavi on rezervoar sa kerozinom u sred sela, na seoski trg, da se montira bomba koja može da odnese kilometre oko sebe. I onda, kroz pregovore, oni su rekli, ok, mi ćemo sad da učinimo jedan ustupak vama. Evo, taj kanister sa kerozinom ćemo da prebacimo ovde. On je uvek trebao da bude ovde. On je u planu bio tu, ali kao varka jedna, kao onako seljačka fora, u pregovorima, u cenkanju oko cene, oni ga stavljaju tu kao čisto dokaz da ne smo neki ustupak. Da su dobra volja, da. Mi smo sad napravili ustupak, sad vi napravite jedan ustupak. A to su provaljeni fazone, mislim, to može da prođe kod Miće Megatrenda, ali ne može kod bio i ove normalnijih čoveka. Znači, podeljeni su utisci ljudi. Jesu, zato što neki ljudi i dalje misle da ne može ništa da se uradi, neki ljudi i dalje misle da može sve da se uradi. Neki ljudi su spremni na oružanu pobunu ako bude trebalo. Da, veruj mi. Znači, spremni su da potegnu duge i kratke cevke i da se dobrano zamere establishmentu. Ja to podržavam, realno. Mislim, i staću uz njih. Znači, to tu nema priče, nikakve. Sa ovim ološem drugačije ne možeš da razgovaraš. Oni misle da će tako, eto, sa nekim... Znam li sad, uoči ovih izbora u aprilu, predstojećih, kako razmišlja prosječan stanovnik sela Obrva? U majku mu, ako sad ne glasam za njih, mogu da ih naljutim. Pa će oni stvarno to da mi uzmi da naprave aerodrom. Ali ako glasam za njih, možda ćemo moći nešto da uradimo. Zamisli sad tu šizofreniju u tim lobanjama, kako da glasaju. Došli, ono zlikovci, uzimam ti dedovin, uzimam ti sve, teram te, isterujem ti iz kuće tvoje, a ti razmišljaš kako sad, šta da uradim, majko, a da me ne zaboli. Vidi, lepi, ne postoji šanse da te ne zaboli, zaboleće te. Ili sa slonjenom rukom, slonjenim nosom, ili sa, ne znam, otetim tim delom, ali nema druge. Ti ako hoćeš nešto, ti možeš da se boriš, da se braniš. Ti se braniš, ti imaš pravo na sve u odbrani svoje zemlje. Vidjet ćemo. Uglavnom, znaš, već su se tu pojavili, to opet, naravno, neka služba, ja sad ne znam kako bi tu službu mogli da nazovemo, ali neka služba lepo radi, znaš, pa pušta. Pa ako se sjećaš, ja sam pričao s tim ljudima, da, u onom Krivelju, kad sam bio, tu sam im i rekao, od vas tu prisutnih 300, 10% vas radi već za službu, ajde da se ne lažemo, da sad ne gledam po sali da vas ne markiram ovako, ma mogu bi da ih prepoznam tačno, po pogledu, po govoru tela bih mogao da ih registrujem. Eto, ta ista situacija ti u Obrvi, znaš. Imaš te neke drukare seoske, džukele koje ono, druka komšiju da je okupio ovo, da je ukrao ovo, da ona. I sad oni ubacuju klipove. I tu se javljaju disonantni tonovi. Ljudi se nešto dogovore, onda imaš jednog tamo gjeđu koji sedi sa strani. A, ne, to nije dobro, nemojte tako to... I oni sad baš bace ih onako uz bunu, šta će i kako će. Pa ne znam, lažno najavljivanja nekih protesta, da ide nije, možete dogovoreno da bude protesta ispred aerodruma, ona
konferencije za štampu pre neku nedelju, niko u obrovi nije znao da je to nešto zakazano, pa su tu kao trebali da dođu novinari koji nisu ni pozvani, pozvani su u petak, u pet popodne, kad su svi već otišli kućama, zadaci podeljeni za sledeću, ne, znaš i sam kako stvari funkcionišu, zvati novinske agencije u pet popodne, u petak za nedelju, je suludo, znači neće ti sigurno doći niko. E, mi smo tada išli za veliki krivelj, nismo ni mi otišli dole, zato što sam, ne znam ni ko je to organizovao, niko nije znao od meštana, ni tog čoveka koji poziva na taj protest. Tako da vidiš tu, znaš, da se rade razne igrice, treba ostati hladne glave koliko možeš, treba ostati pribran i ovaj, moraju da budu jedinstveni koliko god budu mogli. Uglavnom, šta je tu u stvari ludilo? Država ti dalje ne kaže zašto to radi. Koji su planovi, šta hoće oni time? Nego šta je rekao... Koja je svrha tog kargo aerodroma? Ako se sećaš onog debelog gmaza što je tamo sedeo za predsjedničkim stolom, da je on rekao da će kad naprave to svo sranje, da će da bude onda, da će da prave studiju kako će, šta bi mogli s tim da urade. Čoveče, ti uzimaš od budžeta, ja ne znam koliko miliona evra bi to sve koštalo, to će koštati i mene i tebe i svakog od ovih ljudi koji ovo budu gledali, za nešto što ne znamo ni da li će da radi, a neće da radi sigurno, zato što mi nemamo šta da izvozimo. Znači, pravim pistu za Herkules, za Antonov avione, a čim, šta će da, tenkovi neki u avionima, za gde, za šta, za koga? Šta vi radite, majstori? Ajde lepo recite. Ajde, nemojte mi glumiti tu privrednike. Šta će da... Kukuruz ćemo da dižemo sa 4,5 km piste, jel? Mutne radnje, na kraju, ja po mojim nekim, sad su ovo već moje neke percepcije i procjene, od toga neće biti ništa, nego će ta zemlja da se uzme. Ta zemlja je jako blizu onog autoputa koji sad ide od Pojata do Preljine. Ta zemlja će da završi u rukama nekih kontroverznih biznismena sa juga Srbije, da ne kažem sa ovih Šošona, i gotovo. Znači, neko će da otkupi tu lepu zemlju, kupljena za 40 evra, skočit će cena. Znaš, kao što se kupuje zemljište ka Zrenjaninu, znaš, eto tako famozno, nekako se saznalo kuda će ići trasa autoputa, pa neko kupuje tu zemlju, baš onako, ne znam, vizionarski kupuje to, baš ono, bez informacija, bez ikakvog koruptivnog elementa. Pa šta smo mi, bre, babuni, ono, pavijani, pa ne razumemo šta rade, ali smo kukavice, ćutimo i trpimo i gledamo to sve i pravimo se ludi. Znaš, nije moje, nema veze, on je tu, tamo negdje nešto uradio. A onda dođe na tvoje. Eto, taj Obrvac nije uopšte razmišljao, makar ičkom mozga, da će neko da dođe na tu njegovu kapiju i da mu kaže, aj seljak, kupi prnje i gubi se. A doživeo je to. Svako ko gleda ovaj video može sutra to da doživi. Pa će onda da se pitao za Boga zašto niko od mojih komšija, zašto niko od mojih Srba, zašto niko od moje braće ne dolazi da mi pomogne. E, pa isti ti što gledaš ovo, kao što si pomogao dole tom seljaku iz Obrve, tako će i onda dođe tebi da pomogne. Evo, to mi se radi. Ista stvar i za Veliki Krivelj, ista stvar i dole za Jadar i Rađevinu, ista stvar za Preljinu, ista stvar i za Mrčajevce, gde opet planiraju ono otimanje, ja ne znam koliko desetina hektara od seljaka, i gotovo. Eto, to se tako radi. Uvek se pričalo... Gde su te crvene linije, da je možda crvena linija upravo to kad dođe pred kuću i tako dalje. Vidiš li to kao crvenu liniju? Meni to jeste. A da li je ljudima... Moje imanje blizu te famozne piste, tog sela. Leto sam sa svojim psom, ne znam, pešice nam je trebalo 7-8 minuta kroz livade da prođemo da bismo došli u to selo Obrva. E, pazi, ja sam stvarno emotivno vezan za taj deo Srbije. To je Šumadija, to je ono moje, nešto što mene definiše kao čoveka, kao muškarca, kao ljudsko biće. Znaš, jer tim livadama sam nekad sa svojim pokojnim dedom išao, kao on mi je pričao kako je njegov deda i otac, kako su hrastove obarali, vadili korenje, pravili njive od šuma. To su bile
preguste, ono, nepregledne šume, zato se izvala Šumadija, i pravili su te njive i te livade, kojima ja sad prolazim. Znaš, i tu imaš tu, malo-malo pa natrčeš na neki hrast koji je ogroman. Znači, to vidiš starog rođaka koji je ostao još od tog mog nekog aškerđeda, koji je ostao tu. Ja ga poštujem, ja ga volim. Znaš, ja ga ne bih posjekao, pa da ne znam da se smrzavam, da nemam leba da jedem, ne bi ga dirnuo. Nije to zapis, nije to taj neki deo, ali jednostavno to je nešto što ja duboko poštujem. E, i sad da dođe neki tako, recimo Zvonko, ili da dođe neki tako, neki njegov ortak isto sa Kosova i da mi kupi to i da mi napravi neki Istanbul, pa ne bih baš, ne bih. Ne ide tako rođaci. Šta je situacija u Boru? Tamo ste isto bili. Tamo je užas tek. Šta je sam deš? Kojim povodom ste? Išli smo na poziv sela, seljaka iz tog sela ili stanovnika tog sela, Veliki Krivelj. Kontaktirali su nas ljudi iz emigracije koji u dobrom delu vode tu priču dole. Zato što imaju informacija dosta, zato što imaju veze, zato što imaju financija da mogu da se bave time. I otišli smo i videli pakao na zemlji. Ceo sastanak je bio u nekoj sportskoj, fizkulturnoj sali, hali. Ti vidiš jednu ogromnu fizkulturnu halu koja ne pripada selu. Znači, to nešto imaš u mom Kraljevu. Moja škola imala takvu halu, salu, kako god. Znači, nešto što ne bi trebalo tu da bude. Vidiš da to selo nije uvijek bilo selo, da je nekad to bila čak i varošica, da je to bilo mnogo više stanovnika. I onda vidiš, kad prođeš malo tako centrom, radnje koje imaju, ne znam, firme iz 20 i neke godine na ćirilici pisani, to stoji dalje tako, zatvoreno, sve zamandaljeno, crkva koja je zaključana, pošto je meni iznenadilo da je renovirana ili zaključana, ne može da uđeš u portu, ne može da uđeš u crkvu, i to ti se onako pokaže, imaš jednu prodavnicu i jedan klub penzionera u centru gde možeš da popiješ piće, to ti je to. Uglavnom, ti ljudi i to mesto leže na, kako naši Kinezi i naši inženjeri procenjuju, na ogromnom blagu, znači na dobrom ležištu bakra i zlata. I jedna kompanija koja je otkupila RTB Bora, to je Zijin ili Zijin, kako se već to čita i speluje, sad pokušava da kupi to selo i imanja tih seljaka, da bi jednostavno ušli i napravili kopove. To selo je sad već okruženo kopovima i jalovištima. Svi ti potoci koji prolaze kroz selo i oko sela su već zatrovani. Vazduh je neizdrživ za disanje. To je i vaš novinar doživeo dok smo bili gore. Zemlja je uništena, zatrovana, naravno. Imaš tu razne neke degenerične pojave u životinskom svetu, da se rađaju koje kakvi malformiteti. A u suštini bogata priroda i bogatstvo jedno u prirodi. Tog dana kad smo bili gore, naleteli smo na lovce koji su odstrelili, ne znam, jednu divlju svinju. Svaki lovce gore završava sa par ostreljenih divljih svinja. Koliko je to bogato sve životinskim svetom. Međutim, taj plan je država Srbija napravila u dogovoru sa stranim investitorom i radi nešto što je protiv zakona ove zemlje. Oni sad dozvoljavaju Kinezima da kupuju naše zemljište i da ga pretvaraju u kopove. Znači, Kinez postaje vlasnik srpske zemlje. Što ne bi smeo po zakonu. Po zakonu stranac može da kupi, recimo, poljoprivredno zemljište samo ako ima firmu ili kompaniju koja se bavi poljoprivredom i koja funkcioniše i radi na teritoriji Republike Srbije bar 3 godine. Nijedan od tih uslova Zijin ne ispunjava, ali Zijinu se dozvoljava da kupuje zemlju od srpskih seljaka. I onda doživiš tog istog dana kad smo mi bili na zboru tih mučenih ljudi,
ministarka Zorana Mihajlović je bila u Boru, pošto je to poklopilo se da to bude dan oslobođenja Bora, gde ona javno saopštava kako država Srbija ima plan regulacije stanovništva sa stranim investitorima. Oni to zovu regulacije stanovništva sa stranim investitorima. Čitaj Kinesima. Znači, mi pravimo planove regulacije stanovništva sa Kinesima. Šta znači to regulacija stanovništva? To znači da će svi žitelji sela Veliki Krivelj, svi žitelji sela Slatina i svih drugih sela u toj oblasti biti iseljeni. Radi interesa jedne strane privatne kompanije. To čak nije ni državna kineska kompanija, to je privatna kineska kompanija. Trenutno u Boru imaš 8000 Kineza, državljana Kine. Oni su naručili još 12000 toplih kreveta. To znači da oni planiraju još 24000 Kineza da tu doteraju. Jer taj topli krevet znači da će neko da spava 8 sati, onda će da ustane i dođe da radi, dok radi neko dolazi u taj isti krevet spava. Znači dvojica radnika dela jedan krevet na smenu dok... Zato i zovu kao topli krevet. On dolazi na topo, Jojović ustao. Dakle, čisto da bi gledalci imali sliku. Dakle, kineska firma dolazi, mimo zakona kupuje zemljište i što ako se ispostavi tačnim, tu rade kineski državljani. Tako je. Čak nema ni ono radnih mesta za građane Srbije. Ma kakvi građani Srbije? Šta je ošte sa državom Srbijom? Rudna renta je 3,8%, prijatelj. I ne samo to. Kinezi ne bi bili Kinezi da im je to čak dovoljno, nego im ni to nije dovoljno. Ajde ono što su mi meštani pričali, da se kače na divlje, na vodovod lokalni i pitku, pijaću vodu koristi u industrijske svrhe, kradu vodu. Kaže kompanija koja krade vodu od lokalnog seljaka, nađu lepo ove šahte gde su ušli, gde su nakačili i to ide dole do neke njihove, ne znam šta su, neki ono... ne znam, jarboli, šta je već, ne znam kako se to zove ošte. Kradu vodu. Ali s druge strane, šta još gore što rade u mnogo većoj meri, rudu koju iskopaju, ne obrađuju tu, nego stavljaju na vagone koje teraju do Bara i za Kinu. Znači, ti nemaš ništa kao država od toga. Oni po zakonu, zlato koje ide uz taj bakar, bi trebali, kako ga istope i pretope i dobiju te poluge, moraju prvo da ponude Narodnoj banci Republike Srbije. Ako Narodna banka hoće i želi, može da kupi, kupuje, ako ne, onda i mogu da... Ali to se ne dešava, zato što je Kines tu rudu ispretopio, istopio i obradio tamo negde, u svojoj kući. Znači, mi nemamo ni tih 3,8%. Država Srbija bi imala koristi podjednako da sve to zatvori, da posadi šampinjone tu. Ista bi bila korist kao i ovo sad što ima korist. Nego se tu rade neke druge stvari, dragi moji novinaru. Rade se neke geopolitičke strategije. Meštani, dok smo bili tu, i taj ti članovi pripadnici emigracije su nam predočili jedan plan, memorandum koji je država Srbija potpisala sa Narodnom Republikom Kinom, da do 2035. godine od Zrenjanina preko Bora dole do Negotina pa Pirota se naseli negde oko 1,5 miliona ljudi. I da sva ova infrastruktura kojom se hvali naš vrli predsjednik koji je spaso Kosovo i produžio život prosječnom Srbinu za 20 godina, služe u stvari njima u njihove svrhe. Za transport robe i dobara. I kad malo bolje pogledaš ovo povezivanje dole sa Crnom Gorom, sa Barom, ovo pregrađivanje kraj Morave, znači, bukvalno zaokružuju tu regiju koja će najvjerojatnije i biti naseljavana, ili ne sumnja da će biti na kraju. Jer će oni dovlačiti sve više kroz taj privid. Jel neko zna koliko imamo u Linglongu, kako se je zovano u Zrenjaninu? Koliko ima radnika? Koliko imamo radnika tamo? Koliko imamo naseljenih kineskih državljana sad u Zrenjaninu? Ne zna niko, je li tako? Ali eto, deru mačku, to im je lokalni običaj. Znači, stari zrenjaninski običaj dranja, mačke i pečenja.
Zakoni Republike Srbije šta kažu? Aj sad ti, aj ti da izađemo ovdje na ulici, da uhvatimo jednu mačku, da ju zakoljemo i oderemo. Šta bi bilo sa nama dvojicom? Pa bili bi uhapšeni, jel tako? Verovatno i procesuirani, daj Bože, da, mislim, to bi bilo normalno. Šta će biti sa ova dva kineska mamlaza? Izvinite, molim vas, Kinezi što vas tako, pa mamlaza. Šta će biti sa njima? Pa neće biti ništa. Zašto? Pa zato što nećemo da se zameramo. Pa čekaj, gde, ko je kod koga došao onda u goste? Sam ja došao u Šangaj i tamo koljem prasiće koje naletim, ono prvo prase na koje naletim, zakoljem ga i pojedem ga, zato što je to moj lokalni šumadijski običaj, i je došao Kinez ovdje i kolje moje mačke, dere ih i jede ih. Šta je slučaj, moj ker koji će da pobegne od mene, šta, je to to? Uglavnom, priče su takve, da sve ovo što si radi, a kad pogledaš ko su nam finansijeri, ko nam daje kredite i ko nam izvodi te autoputeve, sve se u stvari uklapa. Da. Ali bukvalno sve se slaže u jednu puzlu, onako lepu, i već se pojavlja slika. Ali nešto je najgore, prijatelju, kad se ta slika totalno pokaže, ovog iz Čipurića neće biti ovde, nećeš imati koga da hvataš za uši, nećeš imati kome da tražiš odgovornost. Razbežat će se ti pacovi svuda po belom svetu. A ja ozbiljno tipujem da njega Šangaj čeka tamo ili Peking. Nekako ga vidim tamo. Kada se završi ovde posao koji ima da završi. Nekako mi sve to miriše na to. Samo bih se vratio za korak na taj sporazum. Okay. Je li to bio javno objavljen sporazum jer su stanovnici Bora okolnih sela to načuli od Kineza? Ne, to su ljudi, to su nas ostali ljudi koji radi u ozbiljnim kompanijama. Aha. Po belom svetu. Aha. Koji imaju mnogo dokumenata, koje ne smiju da prezentuju zbog lične i životne bezbednosti. I samo tog razloga mi nismo imali taj papir da ga ja slikam i da, zato što bi provalili o čemu se radi. Uh-huh. I od koga ide sve. Tako da ne bi slučajno se okliznuo negde na sapun i udario glavom i nastradao slučajno u rođenom kupatilu, neka, bolje ovako. Znači, ako verujete, verujte, rekao mi jedan čovjek, pretpostavljam da je to istina, vidjet ćemo, nije to tako daleko. Vidim da vas prepoznaju stanovnici Srbije kao određen pokret koji može i politički da im pomogne. Kad idete tako po Srbiji, a Bor i Obrva nisu jedina mesta na kojima su bili, šta vam ljudi govore? Jesu ljudi u strahu? Često se priča o tom strahu koji ljudi, pogotovo iz unutrašnjosti, imaju od svojih, da kažem, lokalnih moćnika. Ne se, jeste, to mi je najtužnije. Najtužnije je kad me hvali za nešto što je meni normalna stvar, normalna ljudska stvar. Znači, ja stvarno nisam nikakav superheroj, prijatelj, ja nisam otporan na metke, ja nisam otporan na nož, nisam otporan na otkaz. Nisam otporan na maltretiranje, nisam, možda, nisam otporan na pritvor, nisam. Znači, sve su to neke rizici i opasnosti koje su realni u mom životu. Ali nekako, dođeš do tačke neke kad kažeš, e, sad je stvarno dosta. Sad stvarno ne mogu više ovo da slušam, ne mogu više ovo da trpim, ne mogu da se pravim da sam mrtav. Mislim, nisam mrmot, nisam vidio međeda i sad se pravim mrtav, nego vidim smešnu kreaturu koja hoće ono neki strah da mi utera, neki strah, neku strabu u mene, a ne uteruje ništa osim podsmeha. Znaš, znaš one patetične njegove, ja ću da sednem za avion, ja ću vaspitoricu da pomlatim, majko mila, šta ćeš ti, nesretniče, pa imaš li ogledalo da se pogledaš, prvo da viš na što ličiš, prvo da viš šta su ti fizičko ograničenje, ne možeš da potrčiš. Do duše, iznenadio me potočarima, brz je, majko mu, baš je brz. Kako izletao ko Usain Bolt, onako, uz onu uzvišicu. Uglavnom, ljudi hvale, ljudi imaju neku toplu ljudsku emociju i energiju da mi vrate, ljudi govore da me prate, da čitaju, slušaju, gledaju to šta pričam. Ja ništa ne pričam, ne znam šta, Bog zna kako specijalno, znaš. Ja stvarno nisam nikakav ego tripuzni lik koji će sada kaže ja sam rođen da budem predsjednik Srbije. Nisam, jel? Pa nisam. Ima tu vjerojatno neko ko bi bio mnogo sposobniji od mene, jel? Ali da li bi bio pošteniji? E, u to, tu bi se već ćerali, znaš.
Jer ja nemam nikakve životne tripove koje sad hoću da nadoknadim, pa ću da postanem neka vlast, pa ću da izvlačim iz neke opštine nešto, iz nekog fonda, iz budžeta, odavde, odande. Materijalno me toliko ošte ne zanima. Ne zanima za neko normalno funkcionisanje, samo da mogu da funkcionišem kao ljudsko biće. Ali sad da ne znam ja šta, da imam avione, kamione, to me baš onako briga. Ali kad pogledam svoje sugrađane i državu u kojoj živim, a mnogo sam putovao i onda vidim te ljude preko, vidiš ljude koji ništa nisu pametniji od nas. Ja sam retko kad sretao lekara koji ima više znanja od meni i mojih kolega. Retko kada. Ali vidiš neku organizaciju, vidiš budžete s kojim oni barataju, to je nešto što mi ne možemo da stignemo ni za 100-200 godina. Ista stvar ti za državljane. Prosječan američki državljanin ništa nije ni gluplji ni pametniji od prosječnog Srbina, građanina Republike Srbije. Ali on ima neki sistem koji funkcioniše kod njega. On dok plaća porez, dok je ono uredan građanin prema državi, neće imati nikakvi problema. I zaštićen je kao beli medved. A ovde, teško, prijatelju. Znaš, ti ne smiješ da muđaš na tramljak, mislim, možeš da prođeš loše. Ista stvar ti je, kad pogledaš i one bivše republike istočnog bloka, mislim, kad pogledaš Mađarsku, kad pogledaš Češku, Slovačku, Poljsku, mislim, to su društva kojima smo mi nekad bili pojam, ona ex-Jugoslavija, bili smo im pojam. Ja se sećam nekog letovanja u onom jazu dole u Crnoj Gori, sa šatorima smo bili i neka češka porodica pored nas, sa devojčicom, pa najlepšom na svetu koju sam vidio. Vrba su se prezivale. I njen otac ladno prilazi mom maturom i kao, ajde da se ovaj dogovorimo, da su, deca su kao, pa što, ok, ja se uzmu. Šta bre, da se uzmemo, jeste mi normalno. Njima je to bio pojam, prijatelju, nekad. Sad bih rekla, nemoj slučajno za njega, pa on je Srbin, šta ti je. E, dotle smo došli. Nešto svojom krivicom, nešto ne svojom krivicom, ali uglavnom svojom krivicom. Jer nismo znali da izgradimo institucije, nismo znali da poštujemo pravo, da poštujemo pravdu, da poštujemo slobodu. Sve smo nekako olako to prepustili nekim dripcima koji su nam onako pričali pričice koje mi volimo da čujemo, da smo mnogo lepi, da smo mnogo pametni, a u stvari pravili su nas sve glupljima i glupljima. Znaš, i tu je sad jedan otklon mnogih ljudi prema meni, što ja nikada ne pričam nešto da bi ti se svideo. Ja pričam onako kako zaista mislim da je istina. I pokušavam da te unapredim, da ti dam neku informaciju, da te popravim, da budeš još bolji, da budeš još pametniji, da budeš uspešniji. A ne, super si ti meni nastavi tako da budeš glup. Pa evo, pustit ću ti Tozovca, sad ću malo da te... Pa ću malo ovo, malo ono, oferica, oferica, ono, gde kuglica, šta je? A da, ne znaš koliko imaš par u džepu, pa eto, to je to. Znači, providni su svi, i ovi koji vladaju, i ovi koji pokušavaju da vladaju, providni su. E, su providni ljudima po Srbiji? Pa nisu. Što je najgore, nisu. Pazi, ja imam SBB, znači, ja gledam različite kanale, ali uglavnom Fight Channel, mislim, takav sam. Ne gledam uopšte informativne programe, gledam samo Oktagon, to mi je najčestitiji onako oblik ponašanja van ovako nekih diskusija. Taj isti čovjek koji živi dole u Paraćinu, jer ako ne znam, on si gledao onu reportažu, ovo je novina RN1. Da, operator umova, da. E, vidiš koja je moć medije. Koliko ljudi, ono, veruju tome što vide na televiziji, ono, Pink, na Prvoj, to je strašno. E, vidiš, ovaj magi, nekadašnji ministar informisanja, rano je prepoznao to. I prvo, kako malo razmisliš, prvo je krenuo to da radi, znači da ulazi u medije i da ih hvata, da ih stavlja pod svoju šapu. Tako da, šta da ti kažem, ljudi vole da čuju ovo što ja pričam, nekada ne vole, mnogi ljudi koji gledaju ovaj video će da kažu da, on je dobar kad priča obrvi o ovome, ali ako kako spomene koronu, gadi mi se, povraća mi se. Pa doći ćemo i do tog dela za povraćanje. Onda poklometol i jedan kontrolok i ajmo dalje. Ali tako je, znaš. Znači, istina nije prijatna. Ti kad pokažeš daš ovako gledalo,
prosječnom građaninu Republike Srbije, on ne uživa u tome što vidi. Ali on voli one ružičasti raj našeg malog Željka i on se tu izgubi. Znaš, onako. Onda više ne gleda što jede salamu, ne gleda da li ima auto, ne gleda kako mu izgleda stan. Ne. To je ono što je jedna žena upravo u tom serijalu N1 televizija Operator Umova rekla, nemaština je, loše se živi, narod nema para, ali naš se predsjednik bori, ali država je odgovorna što nema para. Da, država je odgovorna. Pa pazi, mi kad bi pomlatili sve te lopine, mi bi mogli sad svi da imamo duplo veće prihode mesečne. Ja ti to odgovorno tvrdim, jer nisam ekonomista, ali kad malo razmišliš o obimu krađe koja se dešava u našoj državi, svakoga dana, ti prijatelju shvatiš da bi mu, ja kao lekar, bi imao duplo veću, bez problema duplo veću platu. Svako ko gleda ovo, istu stvar. Jer nama je kilometar autoputa najskuplji na svetu. Je, kao da ga pravimo na Himalajima, kao da probijaš sad Mont Everest, pa eto, to je, znaš, to je. Znaš, ono kao, pravim autoput pored Morave, to je toliko zahtevno, to je Šta je, bre, zahtevno? Šta pričate, bre? Šta, kome pričaš ti te priče? Ali, uzimaš kredit od Kineza, po to je to, kako se to kaže, po tom procentu, ono, ne? Kines ti to radi, Kines delegira tu možda nekoj našoj firmici, ali uglavnom ti Kines to, ili Turčin radi, i šta je to? Šta radiš ti onda? Gde je tu naša korist? Šta mi imamo od toga? Ja sećam kad sam gledao na RTS-u, kad se otvarao Miloš Veliki, znaš, i sad, to je, eto, blasfemija koju sam posljednju vidio na RTS-u. Intervju sa Kinezom koji je vodio ceo projekat izgradnje Miloša Velikog. I pita ga novinar RTS-a, dobro, kakve su vaše impresije? On kaže, moje su impresije da, eto, kao, nekada su vaše firme poput Energoprojekta dolazile u Kinu i pravile nam autoputeve, jer mi nismo znali to da radimo. Posle 35 godina mi dolazimo kod vas i pravimo vam autoputeve. A ti, Srbine, razmisli o tome gde si potrošio 35 godina, na šta, na koje priče, na koje ideologije, na kojim geografskim širinama, po kojim šumama, kako, zašto nas nema još bar 20% više, ko nas je istrebio, kako, eto, to ti je to. Kad odete tako po Srbiji, jel vidite u tim građanima želju za borbom? Da. Snagu za borbom? Vidim želju za promenu. Za znaš, a koliko su spremni zaista da se bore, to je vrlo suspektno. Znaš, tu već imam otklon. Jer iskreno, mi kao narod smo nekako izgubili to u sebi. Tu vatru, tu želju za slobodom, tu jednostavno princip odbrane nečeg svog. Jednostavno, to ne postoji. Pa čekaj, prijatelj, ajde ovako najnormalnije da te pitam. Kako se zove onaj gmaz dole što je osuđen zbog seksualnog uznemiravanja brda žena? Milutin Jeličić, Jutka. Jutka, jeste, kako je. Oni su, bre, podvodili svoje žene tom gmazu. Oni su, muževi su podvodili svoje supruge tom, šta nisu znali za to. Nemaju pojma, ja? A on, koliko je ono istorija, koliko uznemiravanih, koliko napadnutih žena, koliko onako iskorišćenih žena. I, pa kako taj čovjek izgleda? Ili ima 3 metra, ili ima 2 glave, ili ima ovolike zube, ima ovakve bicepse, ne znam nija šta, puca odmah čim te vidi. Ajde, molim te, reci mi, koji je to strah onda drži muža, čija žena odlazi pod tog gmaza da bi sačuvala svoj posao u opštini? A šta je to onda ako nije? Pa hajde ti mi definiši to, kako se to zove. To smo mi nekada imali, znaš, nekada kad su Turci vladali ovim prostorima, imali smo to. Ali nisu svi baš praktikovali. Neki jesu, neki nisu. Ovi koji nisu, zvali smo ih hajduci. A na nekim drugim prostorima uskoci. Ali imamo ih danas? A imamo ih. Imamo ih samo... Nemaju još tih hajduci, nemaju tu petlju koju su imali ovi. Ovi nisu pravili kompromis. Znaš, meni se 1000 puta padne na pamet, znaš, da odem sad u šumu, da budem kao onaj Maleševski, kako se zove onaj Berberin?
Kako zove, on je silovatelj, on je idiot. Ninoslav Jovanović. Da, ali kako zove, Mačvans. Ne, nije. Uglavnom, prijatelju, pa njega specijalci svi, ove države, nisu mogli da nađu, dok ga baba nije metlom izudarala i prijavila. Znači, sad zamisli samo dobro utreniranog vojnika, naučenog, pa recimo, krene iz Leposavića ka Beogradu. Dokle bi stigao? Nedeljama i jednog bricu, psihopatu, ne mogu da nađu. Nedeljama. Policija, vojska, civilne službe. Bija, ludila, Vulin u uniformi. Vulin prestao da se brije, ono načeo da ga namami. Pa dođe brica da ga obrije, pa da ga čape. Ma zajebano se, naravno, nije tako bilo. Ali nedeljama nisu mogli da ga čape. Tako da ovdje možda budeš hajduk, samo malo da uđeš u fazan. To hoću da ti kažem, znači, nije to monolitan sistem koji je presnažan, koji je mnogo opasan. Ne, oni su pokvarili, on će da ti puca u leđa, on će da ti pošalje dripce sa štangom, kad kreneš da izbaciš đubre u kontejner, da te tu negde sačeka i da ti slomi kičmu. Ali da su neka sila, ma jesu sila, pa svi se smeju bre u regionu, šta ti, ne dao Bog da krenu ovi južna plemena, ne dao Bog, tu bi vidio sav očaj ove države. Jednostavno, kao što nas je zdravstveni sistem raspao, tako nas je raspada policija, tako nas je raspada vojska, raspada pravosuđe, sve se raspada i ne funkcioniše. Jednostavno, to je normalno. Ako ti postavljaš takve klipane da budu rukovodioci takvih sektora, šta očekuješ poslije 10 godina Zlatibora Lončara? Očekuješ kliniku Mayo u centru Beograda? Pa nećeš, prijatelju. Nećeš. Mi idemo ka seoskim ambulantama. Mi idemo ka Vasi Pelagiću pre nego što idemo ka nuklearnoj medicini. Ono što se često govori, a vezano je upravo i za tu borbu i tako dalje, to je da je ova nacija postala dosta apatična, da nema želju za borbom i tako dalje. Da li možda razlog za to vidite u tome što bi možda mogli da kažemo sam zapravo nacija koja je na bromazepanima, brufenima, da, to je tačno. Lekovima za smirenje. To jer kad vidimo te brojke, ne mogu setim sad tačno brojke, sad imamo otišao. Ja kažem tačno. Koliko je? Pazi, imaš top 5 lekova za koje mi dajemo najviše novaca u zdravstvu Srbije. Jedan ti je za karcinom dojke, znači to su uvek užasno skupi lekovi. Dva leka su ti pumpice. Dobro. Jedna je užasno skupa, oko 50-70 evra po pakovanju. Ova druga nije tako skupa, ali se previše koristi, baš zato što nije toliko skupa, pa i ljudi i kupuju. Četvrta stvar ti je bromazepam. Za bromazepam mi potrošimo oko 5 miliona evra godišnje. A taj bromazepam od 3 miligrama, ja ne znam koliko košta u apoteci, 100, 200 dinara, 300. Možda onda da zamisliš broj potrošenih kutija bromazepama u toku godine. Pa tu malo ubaci i alkohola, pa malo ubaci ono nikad jeftinije, pa malo nikad jeftinije droge, pa eto ti, kako smo mi nacija sad i koliko nam se psiha izmenila. Ali to vidiš i po porodici, to vidiš i po svim mogućim parametrima, znaš, vidiš i po ponašanju i dece i odraslih i koliko ko ima poštovanja prema drugom ljudskom biću, prema životinji, prema, znaš, to je, otišli smo mnogo, ali nije to izgubljeno, znaš, može da zamisliš koliko su Nemci tamo 43. To je jedan malo optimizma, malo. Pa da, koliko su otišli bili duboko sa svim onim svinjarijama koje su pravili, pa su se opet kao društvo izvukli, znaš. Imali su, i oni i dalje nosi taj eret i taj žig, logora i svega što su radili, pa i ovde, u dobrom delu sveta, šta su napravili, pa su se opet nekako rehabilitovali, znaš. I kao društvo sada funkcionišu savršeno, ja ne znam, oni su koja treća, četvrta ekonomija na svetu, mislim. Ozbiljni su ponovo igrači, naravno. U Evropi, ja mislim, najozbiljniji. Ajde za trenutak da sa par pitanja budemo na tom jednom političkom delu, pa ćemo pređemo na koronu. Pitao bih vas, to se isto govori, dakle, nema politike bez para. Kako se finansira vaš pokret?
Idete po Srbiji, ako ništa drugo treba novac za gorivo. Treba, da, to najbolje ja znam da treba, da. Najčešće iz svojih sopstvenih sredstava, koja su ono, užasno zategnuta sada, imamo tako povremeno tu i tamo po neku donacicu ovaj, da možemo da preživimo. Mi nemamo članarinu i ne funkcionišemo po principu članarine. Ja mislim da ćemo uskoro morati da krenemo sa molbama za pomoć da bi mogli da funkcionišemo. Jer ako hoćemo i ako ulazimo ovu priču do aprila, mi ćemo morati mnogo kilometara da prođemo, morat ćemo neke sale da zakupimo, morat ćemo nešto da potrošimo novca. Ako ga nemate, onda ne možete ništa da uradite. Mislim, za sada uglavnom koristimo prednosti, ne znam, društvenih mreža, dostupnosti kroz to pisanje kolumni nekih medija i uopšte, ja to, neka interesantnost pojave, pa me tu i tamo zovu ljudi da nešto komentarišem, ali to je nedovoljno, mislim, da moraš da dođeš do Paraćina, moraš da dođeš do Subotice, da dođeš do Sombora, da dođeš dole do Leskovca, do Gnjilana, Preševa, da se predstaviš i Albancima, da se predstaviš Pazarcima, Sjeničacima, Tutincima, celoj zemlji. A ne možeš ti da shvatiš koliko tu ljudi ne zna za mene i za ovaj pokret dok ne kreneš da praviš te neke konekcije. Predsjednici pokreta Ujedinjenih fantoma su rekli da je dogovoreno da vidite zajedno ovaj na listu na izborima. Koga tu još, mi u poslednje vreme vidimo te silne neke pokrete koji kao da niču kao pečurke. Pa koga neki, tu vidite kao nekog mogućeg saradnika? Neki postoje već godina. Da, ima i ti koji postoje, da. Nisu imali mogućnosti da se prezentuju u nekoj republičkoj široj javnosti, ali imaš brdo tih lokalnih pokreta, recimo u Vrbasu, imaš onog jako zanimljivog momka Borivoja Žugića, koji je napravio onako dar Mars onim videom, ako se sećaš ovaj, sređivanja, pravnog sređivanja osnivačke skupštine mesne zajednice Zmajevo. Znaš onog momka što iz ćoška počinje da onako urla na sve prisutne, znam, da mora najstariji da predsedava i da to po statutu i da je to po zakonu, a lik koji je tu kao naš koji vodi sjednicom, ti u stvari potpredsjednik pokrajinske skupštine. A on pokušava to sve da zaobiđe, kao to nije tako važno, ajde sedi, ne lupaj. I onda Borivoje moj pita lepo svakog od prisutnih, zašto ćutiš? I od tada ide onaj naš slogan, zašto ćutite? Gde god stignem, tako nešto urlam. Zašto stvarno ćutite, ljudi, šta vam je? Pa ne mogu sve da nas pohapse. Uglavnom, tih pokreta imaš u svakom gradu. I ono što je naša ideja bila da se povežemo od Sombora i Subotice dole do Leskovca. U svakom gradu imaš takve pokrete. Ali opet, ti moraš da odeš, da se poznaš sa ljudima. Ja radim, ja nisam profesionalni političar, nemam donatore koji mi omogućavaju da živim široko i da putujem kad ja hoću, gde ja hoću. Ja moram, evo danas sam radio, do pola tri došao ovde na ovaj intervju. Eto, tako bi, onda moram da odem, ne znam, ja do Paraćina, da nekoga vidim i da se uveče vratim. Trpi porodica, trpi život privatni, trpi tvoje zdravlje na kraju. Znaš, iscrpljujem se bez veze, a nisam baš više ono za iscrpljivanje neka jača. Tako da, nisu to samo pufoci. Ja ne znam da li su oni izbacili tu informaciju, čisto sumnjam u to. Mislim da su novinari nešto su namjerisali. Sa vama napravljen dogovor i kako se pravi dogovor sa Čaletom za tebe, pokretom Petra Žuća. To ćemo tek da vidimo, ali ono što je sigurno, imamo tu i sindikate, imamo i ekološke pokrete. Mislim, svaka građanska inicijativa koja nije bila u izvršnoj vlasti proteklih x godina je kandidat za tako nešto. Znači, jednostavno, hoćemo pametne, normalne ljude koji nemaju neku štroku po rukama, tako što su bili neko i nešto za vreme žutih, za vreme crvenih, za vreme ovih ili onih, jednostavno. Znači, to je kriterijum koji mora bude ispunjen. Ima dovoljno takvih, naravno. Prvo, nećemo ništa da imamo sa saradnicima okupatora. To ni po tačkom razno. Dobro, to je neka pozicija Srpskog pokreta Dveri, vidite li njih kao saradnika? Ne. Ne, ne i ne. Zato što se razlikujemo prilično u mnogim stavovima.
ti, ta razlika u stavovima će posebno da se ogleda u ovom delu vezanom za koronu, jer oni baš idu na tu neku vodenicu jednog procenta glasačkog tela. Ja taj procenat glasačkog tela ne pucam tako. Ja pokušavam opet prosvetiteljski da nastupam i ono kao da, ono prijatelj, građanski, ali ne sad osuđujući, ne znam ja šta, ali baš da im kažem, sve ste u pravo i ništa ne treba da se radi, to ne mogu da kažem. Znaš. Tako da tu se razmimoilazimo, ali na šta je to? To je samo paradigma kako neko posmatra bavljenje politikom. Ako neko tako posmatra bavljenje politikom, pa kao i svi drugi mainstream opozicijne, sve druge mainstream opozicijne stranke, niko od njih nije uzeo ručice i malo oprljao u ovoj priči o koroni. Znaš, imaš situaciju da ovo društvo doživljava najgoru moguću situaciju od Drugog svjetskog rata. Ovo je gore i od Infobiroa, ovo je gore i od bilo kog drugog nekog sukoba koji smo imali čak i 90-ih. Nam je već otišlo toliko ljudi da se opasno ono, rvemo sa Bosnom i Hrvatskom i Kosovom. Da, zato sam izgubili koliko, pa, preko 20.000 preminulih. To je doktor Kohn, eto, jutros, rekao juče ili kad jutros, kao zvanični podaci, pa puta 2,5. A kada pričamo profesor Radovanović ili ja o tome, mi smo fantazeri, mi širimo paniku. A onda ti, eto, član kriznog štaba kaže zvanični podaci, podaci su da je 2,5 puta više od zvaničnih. Tako da, niko nije hteo da spomene bilo šta u toj priči. Niko nije hteo da se zamera, niko nije hteo da se... Ali ne možeš tako. Ako pretenduješ da budeš neki lider ono, nekog društva, ti moraš da imaš taj deo, da povedeš, a ne da ideš samo niz vodu, mainstream razmišljenju. Znaš, našem predsjedniku je lako, on uzme jutarnji presek, ono javnog mnjenja, on se ponaša i priča prema tome. Ja. Znaš, kao šta narod želi da čuje. Ja ne želim da pričam ono što narod želi da čuje. Želim da mu pričam ono što treba da čuje. Ako pogledamo broj novo zaraženih svakog dana, da. Ako pogledamo to da imamo premijerku koja kaže da u mere ne veruje, ali da uzima potpunu odgovornost za konsekvence koje njeno neverovanje u te mere može da ima i njeno suprotstavljanje medicinskom delu kriznog štaba, je li vama lakše kada ona kaže da ona preuzima svoju odgovornost? Šta znači uopšte to? Vidi, lepi, kada god progovori, meni je teško. I kad shvatim da neka država koja je nekad imala to, na ovome je nastala, je došla dotle. To je za mene previše bolna stvar. Ne zato što je LGBT pripadnik, nije, to mi najmanje smeta, nego stepen njenog obrazovanja i način njenog izražavanja mi užasno smeta. Neko ko ima takvu ozbiljnu funkciju bi morao da bude mnogo školovaniji i da bude jedan dobar primer stanovništvu čemu da hrli. Znači, nekad smo imali takve ljude da budu predsjednici vlada. A ovo sada... On je nekad bio premijer, Zoran Đinđić, ja? Da. Uporedi elokvenciju Zorana Đinđića i ovog, ili kako već, koji padeš da upotrebi. Uporedi samo to. Uporedi znanje koje on imao iz filozofije, iz istorije, iz politikologije, kad čega god. I ovoga sada. Zar ti nije onda tužno kada gledaš nekoga? I koja ona odgovornost može da ima? Pa ona uvijek može da se izvadi na da ne može niko da je tuži iz određenog razloga. Znaš, ma ne, molim se. Nažalost, niko je neće nikad ni tužiti. Ovo sad što radi, ovo je direktno ono, atak protiv naroda kome predsedava, kojim upravlja. Ali ima logike u tome da kao ako uvedemo mere, smanjit će se za to vreme mera i zatvaranja broj novozaraženih, ali onda će se smanji broj vakcinisanih, a onda kad se popuste mere, onda će opet se poveća broj zaraženih. Ok, kakva nam je sad dinamika vakcinisanja? Pa nema je, prijatelj. Nema je. Ovo sad što se dešava, ne imputira ljude da krenu da se vakcinišu. Kažu, čekaj bre, pola komšiluka mi se razbolelo, daj da odem da se vakcinišu. Ne. Ne. Zašto?
Pa zato što je dobar deo tog društva obrađen trendovima koji su mesecima ili već godinu i jače traju ovdje. Već je to odrađeno lepo. Jer jutarnje programi nove, B92 i ne znam ja, ili ide Dejan Žujović ili ide neki Nestorović ili ide neka Mila Alečković ili ide Koveć. Znaš, pa čekaj. Vidi, niko od njih nije izašao iz skafandera i došao i rekao, ljudi, lažu bre, lažu. Niko od njih nije ušao u taj skafander pa vidio tu istinu pa izašao i rekao, ma ljudi, lažu vas. Niko koji je ušao u taj skafander tako nešto ne bi ni mogao da kaže. Jer vidi onda iznutra šta se to dešava i šta je to. A kad vidiš iznutra, ne možeš da budeš previše tolerantan na neka lupetanja ljudi koji ne vide šta se stvarno dešava. Znaš, nego tako filozofiraju, onako, čitao sam, gledao sam, ja pretpostavljam, da, pa dođi, brate, pa dođi, lepo, evo, daću ti skafandre, aj sa mnom, lepo, da prođemo, da vidiš, da viš malo ljude na tubusu, da viš malo ljude u čekaonicama, to je još crnje nego na tubusu, ovaj na tubusu bar nema ništa da ti pokaže, osim ono, vidiš čoveka kog mašina održava u životu, a da vidiš te poglede, da vidiš to na licu, dobro, vidi pa mi poslije pričaju o pandemiji, o kuroni, o ovome, onome. Samo lepo proći. Prođi pa priči. Ne ljutim se uopšte, pa priči šta hoćeš, ali onda budi muškarac, budi do kraja principijelan. Kad te to dokači, nemoj kad dođeš kod mene. Kao što danas jedna gospođa, pa, ona je uplaćivala zdravstveno osiguranje celog života. Ok, jeste, priznajem, jeste, ima pravo, došla je kod mene, dobila je svu pomoć, nije problem. Ali, to nije malo onako. Čekaj, ako si već takav, onda idi gure do kraja, idi lepo u poljoprivrednu apoteku, kupi neki antidot protiv tog trovanja koje te dokačilo i leči se kući. Ako pogledamo trend novozaraženih i ako pogledamo broj vakcinisanih i ako pogledamo to da mera nema i da je situacija takva gotovo kao da je sve normalno, gdje je tu crvena linija? Znaš kako, ima jedan tu faktor koji, u kome niko nikad ovdje nije ništa ni spomenuo. A to ti je mera, ono, stepen prokužavanja. Okay. Nije isto kada imaš društvo sa ovolikim stepenom prokužavanja kao društvo u kom nemaš toga. Recimo Australija trenutno, pretpostavljam, ili Novi Zeland, ili neko društvo gdje nema ovog ludovanja sada. Tamo biti vakcinisan ti je mnogo bolja varijanta nego ovdje. Ovdje ćeš ti svakoga dana biti u dodiru sa, ja ne znam koliko, četvoro, petoro ljudi koji su zaraženi. Ta vakcina tebe ne štiti apsolutno od toga da se ti ne razboliš ili da ne postaneš asimptomatski nosilac i prenosilac. Ne štiti te apsolutno. Ljudi imaju neke očekivanja koje su potpuno nemedicinske i nerealna, znaš. To je bitno reći. Ljudi često pitaju kako ja... Ili imaš ožiljak kod BCG vakcine? Imaš. Koliko znaš ljudi da su oboleli od tuberkuloze? Mnogo ljudi. Znači, dešava se malo, pa čuješ da je neko na fasu. Kako to tako? Mi smo u tri maha, starija malo generacija, u tri maha revakcinisani i u dva maha revakcinisani BCG vakcinom, pa opet oboljevamo od tuberkuloze. Kako? Jesmo svi vakcinisani DTPR, difterija, tetanus, pertussis. Pa kad prođe neko vreme i nabodeš se na neki zarađali ekstra, jer svi trčimo da ponovo, što kažu, primim tetanus. A zašto? Zašto, prijatelju, primio si DTPR, imaš tamo u vakcinalnoj knjižici, vidi kao klinac si primio. I sada, pošto ne idemo u vojsku, svako stariji od 18 godina, ko se tako povredi, mora da prima vakcinu. I kako se daje ta vakcina? Dam ti sada, pa ti dam, ne znam kako beše, za mesec dana, pa za godinu dana. Zašto moram tako više mahova? Pa iz istog razloga, ko što i ovu sad moramo. Znaš, efikasnost i opada tokom vremena. I sad, tako kad se full vakcinišeš ponovo sa 18, 19, 20 godina, tebi ta zaštita traje 5 godina. Nakon 5 godina, tamo 6. godine si opet nagazio na ekser, ti opet moraš svu tu proceduru da prođeš. Ali to je svima okej.
Ali ovdje sad što posle 6 mjeseci moraš da primiš, ma to je ne. Pa to nema efikasnost nikako, to je no što. Čipovanje, gluposti, la, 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 la. Neka ljudi super. Pola sveta odradi posao, mi smo i dalje najpametniji. I nama svaki dan jedan autobus pun putnika se survava u Moraču svakog dana zvanično. Znaš koji su verovatnoće da nam danima i nedeljama broj preminuli bude ovako 50, 51, 52, 50, 51, 52. Jedan u 4 bilijuna puta. Znači, morali bi otprilike, kao što ova planeta Zemlja stara, da ponovimo ovu epizodu da bi se baš tako desilo. Realno bi bilo da je negdje oko 120, 150, 200 preminulih dnevno. Naravno da nas lažu. Ma evo, nek me tuže. Nek me tuže, ako pričam na istinu. Ja. Javljaju li se vama ljudi sa dilemom oko vakcine? I ako se javljaju, šta su njihove dileme? Imaš sija, pa ubiše me sa tim dilemama. Znači, ja bih samo mogao da se... Vakcina generalno jeste tema. Od ono kao dečijih rođendana, ljudi ako pričaju o vakcini vidim. Imaju... Najprostija stvar. Znaš da je cijela priča počela se pričom o depopulaciji. Znaš, korona je nastala kao projekat depopulacije. Jeste, dragi prijatelji, u pravu ste. To jeste stvarno tako. Ali ne depopulacije svih, nego depopulacije nevakcinisanih. Prva stvar koju je đavo uradio, to je ubacio ti sumnju, kao, a, to će da bude čipovanje, to će da bude na... I onda krenu da umiru, uglavnom, nevakcinisani. Nevakcinisani. Prva prevara našeg đavola je bila da te ubedi da đavo ne postoji. Znaš? A onda krene, znaš, naprave se vakcine, ali, sumnjamo nešto, to će da ubace mikročipima. Znaš što ne debile koji kao vide Bluetooth, u svoji ne, nego IP adrese, 50 vakcinisanih je ovdje, ruski haker je video 50 vakcinisanih na svom telefonu. Da, znaš, ima tih snimaka, IP adresom, IP adresom, a Bluetooth searching. Halo bre, debili. Napravi razliku, ako ništa, bar ono, između Bluetooth adrese i IP adrese, molim te ovako, 21. je vek. A da, znači, sigurno. Slušam cecu i baš mi je do bola. Uglavnom, to ubacivanje sumnje u efikasnost i uopšte u vakcinaciju, to ti je đavolja rabota, prijatelju moj. A je li tu kriv sistem? Je li tu kriv sistem? A nije kriv evo, sistem. Evo, na primjer, ako pogledam doktora Šeklera, doktor Šekler vrlo često govori da... Sistem je nafuravo to, bre, šta ti je? Aha. Pa sistem je, u pozadini svega ti je sistem. A s kojim razlogom? Mislim, silne pare su date na te vakcine. Jesu. I te vakcine su odradile svoj posao. Ugradili smo se. Ugradili smo se. Na Kinezima smo dobili bar 100 miliona po mojoj proceni. Kad pogledaš cene vakcina, mi smo kupovali najskuplju, a najmanje efikasnu po svim studijskim istraživanjima. Mi smo kupili 6 miliona doza Sinopharma. Da, neka kucica u javnosti je bilo da je to najjeftinija vakcina koja mogu da dele sa tako svima. 65 evra košta jedna doza te najjeftinije vakcine, a Pfizera 13, AstraZeneca mislim da je još jeftinije. Ej, bre, pa to je ta opsena naših opsenara. A šta su htjeli opsenari? Pa da se pozavadimo na nož, na krvi nož. Evo recimo, ja i oni, tvoji komentatori sad dole. To sam želeo da spitam. To je to. Čini se da se sada sprovodi ta nekakva segregacija i polarizacija stanovništva nevakcinisanih. I ne samo to, nego se i pravi tema, pravi se atmosfera. Hvatite doktora, stucite ga usranim motkama, ubite ga. To su lopovi, to su ubice, to su... Ti vidiš koja procena psihijatrije imaš na tim društvenim mrežama koje ono kuckaju. Znaš, pa pola, trećina ili bar pola tih likova bi trebali da budu u dnevnoj bolnici Padinske skele ili Laze Lazarevića. Pa realno, prijatelju, ništa ti ne preterujem. Neki od njih i jesu. Nemoj sad da im vadim po IP adresama imena i prezimena da ti nalazim tamo u registratorima. Nemoj da mi čačkaju mečku, pohvatat ću vas pola. Za 3 dana ću vam imati imena i prezimena. Da vidiš šta sve gutaju i kakvi su. Ali... Ne reaguju svi na isti način na to što on tajmo, neki anonimni Pera Perić piše. Neko i veruje u to.
nekome napravi crva sumnje i kaže, ajde, ja ću da sačekam. I onda dođe u situaciju da oboli i da to prenese ocu i majici, da neko tako umre, znaš, i onda ima neku grižu savesti celog svog života. Ja to gledam da i sad ima. Majka dovodi, ne, čerka dovodi majku, majka dijabetičarka, ima 80 godina. Pitam, dobro, zašto je niste vakcinisali? Ili ima pravo na integritet svog tela? Pa je dijabetičarka, mislim, ono najugroženija moguća grupa. Da. Najnormalnije pitaš, ono, medicinski, čekaj, šta je problem, šta? Ona je uplaćivala svoje zdravstveno osiguranje, celog života ima pravo da se leči. Pa, mislim, šta to znači? Kako da objasniš ćurci, kad pogleda onaj snimak, ona ne vidi, ja vidim da će ta njena mama da umre, znaš. Da je sad smestim u bolnicu, umreće. Zbog godina, zbog komorbiditeta, zbog svega. Ali njoj je važno da ona istera svoju priču, da je ona u pravu. Kažem, okej, ma nije problem. Tko sam ja da sudim? Znaš. E, vidiš, i svaki dan imaš to. I onda u pola tri kad izađem, nisam baš fit. Nisam baš ovaj muk, sad bi mogu da idem u veliki krivelj, da se borim za prava rudara, seljaka i Srbalja. Nije to lako, prijatelji, uopšte. A mi bi morali malo da budemo tolerantniji i malkice pametniji, ako mislimo da opstanemo. Jer ovdje se igraju teške igrice. Znaš, mnogo zajebani, da ideš na izrazu, igrice. A primamo se kao mladi majmuni na prvu loptu. A ne treba, napravi otklonjeno 2-3 koraka, sačekaj malo, pogledaj, vidi kako se ta situacija razvija, reaguj. Ja ne znam, moj, koliko znate vi u svojim privatnim životima vakcinisanih kojima su odnikli rogovi, kojima, ono, ne znam, penis se više ne diže, kojima, ne znam, su se osušili jajnici, kojima, ne znam, ja, šta se desilo? Šta se desilo? Dobro, ono što sam ja mahom i kad sam razgovarao sa ljudima koji ne žele se vakcinišu, imaju neku skepsu prema vakcini, uplašeni su. Ok, prema sterilitetu. Oni kažu, eto, to su, problem je tu, što ne znamo kakve ćemo posledice imati za nekoliko godina. Za neko vreme. Dobro. Da to nisu posledice koje će se sada desiti. Ja mogu da ti kažem... Šta kaže nauka? Kolika je, evo, sterilitet? Kolika je procenat? Pa veći ti je ovaj opasnost od korone što se tiče tog steriliteta nego od bilo koje vakcine, bre, ne lupaj te gluposti. Mislim, ej, ljudi, pa jeste imali ono pre par dana u novinama, ako ništa, je u novinama, članak virus korone u ejakulatu, evo. Pa šta misliš, šta radi u tom ejakulatu? Ono, brčka se samo i ništa drugo ne radi. Pa radi. On hvata svaki parenhijski organ, zato malo imaš ljude sa problemom na srčanom mišiću, imaš ljude sa poremećenim jetrenim transaminazama, imaš ljude sa problemom, će sutra verovatno biti u tom ejakulatu. Ali, hajde sad da ne budemo cinici, znaš, oko mene, od 10 parova koji su dobijali bebe, njih devetoro je sigurno njih devetoro prolazilo kroz program one vantelesne oplodnje. A zašto se niko od tih cinika nije pitao ikada javno, izvinite ljudi, a što mi sad moramo da pravimo bebe u epruvetama, šta se to nama desilo umeđu vremenu? Zašto ne možemo normalno da napravimo dete prirodnim putem? Mladi smo, pravi smo, zdravi smo, svi, kao, jel, zašto ne možeš da napraviš dete Srbine, nego juriš gore Jevremove i ostale klinike, ideš u Solun, ideš gore u Prag i praviš bebice. Hajde, pa znaš, niko se nikad to pitao nije. U njegovoj ulici, desetoro njih se je tako prošlo i pravilo bebice, ali je sad frka, znaš, sad će da se desi ako primi ovu ili onu vakcinu. Joj, molim te. Ali, ja nekako lično sam utiska da se upravo ide na tu priču da vakcinisani i nevakcinisani jedni i drugi upiru prst, umjesto da jedni i drugi upru prst u sistem koji zapravo ne radi svoj posao, to je da ne daje transparentne podatke, to je koliko novozaraženih je vakcinisano, koliko je nevakcinisano, koliko je respirator, koliko... Ako ćeš dobro da se setiš kao novinar, ja sam upru prst u taj sistem, kako je moguće da se daje vakcina i aplicira vakcina koja nema odobrenje Alimsa? Znači, nemaš odobrenje Alimsa, niste ga... O Sinopharmu, koji nikad nije, ali ja ne znam da su umeđu vremenu to odštampalo ili pojavilo na sajtu. Kako možeš da daješ nešto? Kako možete da uvozite lekove kojih nema u našoj farmakopeji? Kako sad može po domovima zdravlja da se deli favipiravir koji ne postoji u našoj farmakopeji?
ne postoji u bazi lekova, nema ga, ne postoji, nije registrovan. Mi ga delimo pacijentima u prvih 5 dana. Sad ćemo monoklonska antitela da delimo. Na osnovu čega? Na osnovu čega? Znaš, okej, okay, favipiravir se nalazi u našim preporukama, da se razumemo, sad je to neka 11, 12. verzija već napravljena, ali ga nema u registru naših lekova uopšte. Kako možeš da preporučiš i kako možeš da daješ nešto čega, to ti je taj čuveni Marićev lek za koronu, znaš. To je ono što je on dobio, kao i sad svi pričaju, kao, ima i on neće da dela. I ima ga, naravno, bre. Deli ga svi domovima zdravlja. Nevažna stvar, ne znam, i baš i uspešno smo i onako, po meni je bilo suspektno. Ali kako daješ nešto kinesko, znači sve ti piše na kineskom. Sve, kutija kinesko, sve kinesko. I sad ja kao dajem, krumar, sad uzmeš 8 tableta ujutru, 8 tableta uveče. Niko ništa. Ali zato Soroše place. Ja bih volio da ima neko jednostavno rešenje, da mi neko kaže da će list maslačka to da reši. Bio bi najsretniji čovjek na svetu. Radio bi svoj posao i vratio se u neku normalu sa svojim životom, i privatnim, i stručnim, i kako god. Mi nemamo bre 2 godine život, u svakom pogledu. Ali, nažalost, nema lakih rešenja. Nema. Nema i jednostavno ovo će sad da dode u 3 lepe materine zato što mi uporno hoćemo laka rješenja, a nema prečica, mora na teži način da se dođe do kraja ovog stranja. Ovo više stvarno nepodnošljivo. Ajde dođemo do tog nepodnošljivog. Prošle godine problem u crvenoj zoni je bio sa opremom, na primjer, sa skafanderima. Sjetimo se humanitarne katastrofe u kojoj smo imali u Novom Pazaru, gde su ljudi, meni je Ida Ćorović ovde iz Novog Pazara bila u gostima, koja mi je upravo govorila to što se tamo dešavalo, a to je da su ljudi jedne rukavice prali, koristili više puta, da su crne kese za džubre nosili umjesto skafandera. Kakva je danas situacija u crvenoj zoni? Ajde, bar tu gde vi radite. Pa evo, ako ti kažem sada ćemo uniforme prati na 7 dana, to ti je to. Na 7 dana? Na 7 dana. Ja se već ozbiljno nosim mišlju da krenem da radim u majici s bretelama. Ozbiljno ti kažem, uvidio jedan onako protesta prema svoj ovoj gluposti kojom sam ono okružen, doći ću u sileđik i da vidim šta će da bude. Nosit ću rukavice, masku, sve to, okej. Okay. A možeš poslije da se istuširaš, ne prenosi se kroz kožu, ne možeš. Ne. Ali ozbiljno, mislim, to ti je to. Jednom nedeljno. Znači, koliko smo mi istrošili resurse da ti više ne možeš za prašak, za veš, da se uniforma opere, znači, da posle 3 dana... Znači, to je problem, nema praška za veš, nema, da se svaki dan opere uniforma. Ej, Srbija, lider, tigar, ej. A onda vam odeš, evo te, on, recimo, u Solunskoj regiji ima više skenera nego cela Srbija što ima. Znači, može šalje šta god hoće, kad god hoće. Ja ovde mogu privatno da te pošaljem, da ti pola plate uzem za skener grudnog koša ili ja što sam išao, ne znam, na magnet srca 35.000, 40.000. Ej, nemaš da je da ga uradiš, prijatelj. Ja kao lekar nemam da je da ga uradim, ono kao sad, ajde, nešto, ajde. Da me munu negde. Nema, ne, ne, privatno samo. Tako da, ima razlike. Ima razlike što smo mi malo bolje naučili, ili bar neki od nas su malo bolje naučili kako se leči na lekare, da. Kako se ovo leči. Ali i dalje ima mnogo grešaka. Ja sad ću najotvorenije, sad neću nikoga štediti. Ima mnogo stručnih grešaka. Naprimjer? Za počinjenje ono lečenja antibiotikom pacijenta koji nema upalu pluća. Ti vidiš po načinu lečenja tih pacijenata da masa lekara koji rade taj posao nije uzela taj papir, to je bukvalno duže jedan papir ovako sa šablonom. Ako je to, lečiš tako. Ako je ovako, lečiš ovako i ovako od najlakšeg ka najtežem i kako se leči. To možeš da oštampiš i ovako da zalepiš na zid i gotovo. I gledaš lepo i samo po tome samo radi. Pokriven si, zakonski si pokriven, ne može ništa da ti se desi. To šta je protokol? Pa treba pročitati to. Ej, treba pročitati ovo. Ako ti kažem da od tih, ne znam, 40 poslatih kod mene danas, 30 njih je bilo zato što
doktori to nisu pročitali i ne leče po tome, ili ne znaju kako da reaguju kad je on prešao iz ove grupe u malo težu, kad šta treba da dodaju od lepa. Lepo piše sve. To lekari opšte prakse, ko? Između ostalog, da. Pa do kvalitete radiologa po domovima zdravlja koji ti očitavaju snimke pluća, pa ja ne znam, mislim, ono, kako bi to rekao, neki pesnički pravac, neka teška metafizika, znaš, ono, čovjek vidi nešto što ljudsko oko ne može da vidi, jer to ne postoji. I onda gledaš, ono, opis snimka, gledaš taj snimak, i naš kom trošku te izlaži, i koje to dranje zdravstvenog sistema, kad on na kraju dole napiše obavezan pregled pulmologa. On to ne sme da napiše, njegovo je samo da očita snimak i da to da svoje koleginici koja je to tražilo. Neće on da je uči, ili imaš tu još nekih vedeta po Beogradu, Lasix, toliko ovoga. Psihijatrija bi u mom poslu koliko hoćeš, koliko hoćeš. I gledaš te stvari. Je li to onda nedostatak stručnog kadra? Pa naravno. Koji odlazi u... Pa čekaj. Odlaze, ne samo u Nemačku, odlaze kod privatnika. Kod privatnika? Pa naravno. Ja juče čujem, lekar kog ja poznajem, prešao je u privatnu kompaniju, radi, 20.000 evra mesečna plata, prijatelj. 20.000 evra mesečna plata. Šta mi je raditi, majko? No. I ti svaki dan gledaš te li? Znači, to je, ja stvarno ne znam, era loših džaka. Znači, svaki dan, znači, njima, kad pišeš ti izveštaj, ti njima u stvari praviš puškice. On po tome treba da vidi kako se to leči, da jednom preuzme i da više to ne ponavlja. Ne, brat, on i dalje istu stvar ponavlja. Isto ime, prezime, isti slučajevi, malo te ne u dlaku, ja iste stvari pišem, vraćam. I to je takva situacija u Beogradu, a ja zamislimo kakva je situacija u unutrašnjosti. A u Lapovu, šta misliš? Ma, brza palanka. Ludilo. Ono što sam također želeo pitam, kad smo kod medicinskog kadra, da, to je kod trenutne situacije, da li je istina da sve više mladih završava u bolnicama, da sve više mladih je... Jer ranije je bila priča... Stariji su ugrožena grupa. Pa jesu, zato što sad mnogo cirkuliše u populaciji školske dece, pa sad ti te ljude koji imaju školsku decu gledaš kao mlade ljude, to kao ljudi do 30. godine, 40. sad daj mi definiciju mladih. Znaš, kad vidiš u novinama ubijen mladić 45 godina, znaš, koji bre mladić jeste vi normalni? Pa ne znam, aj, kažeš 30, meni je, do 30 je meni kao normala, nekada kažeš mlad, posle si valjda srednovečan, ne znam, ovaj, kad ću da budem onda mator, majkom, sa 80-ma. Šta sam ja sad, kao svetu mladosti, da. Uglavnom, ovaj, školska deca, tu imamo velike probleme, znaš, a tu se prave i mnogi roditelji po društvenim mrežama komentarišu, kukaju, znaš, u deljenju, bre, po petoro, šestoro, desetoro, dece je zaraženo. Problem. Dete je zaraženo, dokazano zaraženo. Dobro. Majka njegova, koja u radnom odnosu, ne može da otvori bolovanje na osnovu toga. Doktor joj ne da to. Doktor je to ne otvara. Doktor je to ne otvara. Ne priznaje to. Nije bolesna. Da, nije bolesna, ali ona je kontakt, magarče. Kontakt. Kontakt mora da ide u dvonedeljnu izolaciju. Da shvataš zašto nam je ovako? Da, čini se da padamo na bazičnim tačkama. Da, ali vidiš, što bi rekao Sinan Sakić, život ne smije da stane. Ne smije industrija, ako industrija, šta bre imamo mi, čovječ? Ekonomija. Nemamo fabriku čarapa, bre, mislim, ne da ženi u samoizolaciju da ode. Ja, znaš, zove me juče na društvenu, ne znam, na Messengeru, negdje, na kraju me zove telefonom, preko Face-a, da, kako me našla, šta da radim, doktore? Ja slušam, ono, ne mogu da verujem. I šta ste rekli? Pa ništa, da dođe kod mene, dobit će izbeštaj, morat će da je otvore bolovanje. Ali da dođeš ti dotle, da to, pa čekaj, pa nema svako od tih roditelja nekog ko će to da mu radi. Neko ko će to, da. Niti mogu svi kod mene da dođu da im ja to radim. Ali to je suludo. Da vidiš da tu nema nikakvog epidemiologa koji vodi račun o tim stvarima. Gde su nam ono kontrole tih samoizolacija? Gde nam je išto normalnog rada koji u stvari završava tu epidemiju?
Ne završava ti Batajnica, bre, tu epidemiju. Batajnica spašava živote, samo što, koliko može. Koliko može, da. Živote, ono, spašavaju i epidemiju, gasi epidemiolozi. Kinezi su tu radili tako što su pozatvarali sve oni ludaci, bre, komunistički, i strogo kontrolisali. Ti sad to ne možeš i ne treba da uradiš. Ali bar ti ljudi koji su imali takve situacije moraju da budu dve nedelje u svojim stanovima. Nema tu zezanja više nikakvog. Ovo ide sad ko požar. A što onda ljudi rade? Odu na svoju ruku se testiraju nakon nekoliko dana, šta? Mislim, kad odu se testiraju, u početku je bila priča da kao ako je antigenski test, brzi antigenski, dakle, negativan, lekar je dužan da uradi PCR. A lekar ti ne radi. A lekar ne radi. Znam, i ja sad šta da ti radim tu? A ja bi ti tu radio odmah. Kao što je bilo i u prošli talas. I vrlo često ljudi to iz svog džepa, ako nemaš simptome, neće ti uraditi antigen. Završava se kao dve nedelje prošlo, čovjek se kao osjeća dobro, ne radi se kontrolni PCR, vraća se na posao ovako. Znači ti mi uđeš, ja to ako sprate žarci, mi kao, dobro si, možeš da ideš. Idi kući, idi radi. A onda slučajno uradiš nekom, ono tamo treća nedelja bolesti, on pozitivan. Ili što su Amerikanci imali neku baku posle 3 meseca, posle 90 dana urade PCR, ona pozitivna. Znači ima viruse u svom nosiću, znači to širi. Da. I sad ja to, recimo takvu neku osobu treba da vratim u starački dom da radi, treba da vratim u vrtić, treba da vratim, ne znam, u porodilište da radi ko babica. Ne smijem da radim PCR. Pa štedim državi, razumeš, o tome se radi. Znaš, mislim, na kraju, u osnovu svega ovog zla koje nam se dešava, stoji ti država. Jesmo sad povezali malo više končiće, jer vidiš da u biti svega, svakog problema koji imaš u ovom društvu, stoji država. Država ga pravi. Da bi loši đaci nastavili da vladaju, jel? Jer drugačije ne bi mogli, prijatelju, ne pojmivo je da neko koliko on ima 2 razreda škole ili drži pečenjaru, negde bude direktor EPS-a, brej čoveče, pa zamisli tu situaciju. Će Vabđija ti bude, ne znam ja, glavni obaveštajac, ono, keramičan. Ali znate, od početka bila ta priča kao imamo neku struku, pa je ofrljen taj nekakav krizni štab, pa taj krizni štab se brzo vidi svoje da ima medicinski, lice. Ima politički da krizna štaba i onda negde se pitam je li Darija Kisić-Tepavčević, s obzirom da je ministarka za socijalna boračka pitanja, da li je ona deo političkog, da li je Darija Kisić deo političkog, a Darija Tepavčević deo medicinskog. Deo medicinskog. Da li je ikada bila deo medicinskog? Koja je svrha tih ljudi? Pa da klimaju glavom, naravno, zato su izgledali. Jer mi njih stalno čujemo, oni stalno kažu, mi smo htjeli tu i tu meru, ali politički deo kriznog štaba je rekao da to tako ne treba. I nekako sve tako prolaze neki sitni lični interesi. Nekad i ne baš tako sitni lični interesi. Nekako se to, znaš sve, kalemi, jedno na drugo. Ovaj sin dobio ovo, dobio ono, ovo me čerka dobila profesuru, dobila da bude direktor, ova dobila ministarsku poziciju, bata vamo vršlja, radi stavaće, ovaj vamo burazir pravi kin. Nekako se sve to sklopi, znaš. Znaš, pa onda kako se ko naljutio kad su ga pitali za školu njegovog sina? Oh, on je stručan, vi njegovu karijeru hoćete da uništite. Mali studirao 6 ili 8 godina Megatrend, prijatelju. Megatrend, 6 ili 8 godina studirao, slagaćete sad. Znači, talenat je neopevani. Za sad dobija, ne znam, plate, ono neke, kome ti i ja možemo da maštamo. Ali da, nema veze, što ja ću sutra da odim da radim, šta? Ko me pita, znaš? Ili onom učeniku iz Niša, ili čerku, kako to lepo karijera krenula. Eto, to ti je ta cena, znaš? A vi Srbi lepo ginite, nečija deca će malo da napreduju i to vam je to. A budite ljuti na mene, to je isključivo onako moja željica. Sve na mene. Mene i Panića i tu, sve ove Soroševe idejnike, sve to. Satrite u motkama kad ga nađete na ulici, a ove pustite lepo neka. To je to. Da li onda, kada vidimo takvu struku i kada vidimo takav odnos države, za koju smo logički povezali da je odgovorna za čitavu ovu situaciju, da li onda možemo da razumemo te ljude koji imaju, koji neće se vakcinišu, koji se plaše vakcine,
Da li u tom momentu možemo da razumemo to? Da li je nepoverenje u sistem i odnos struke koji ne radi svoj posao zapravo? Ja ljude koji imaju takve stavove, neke lično poznajem, ja se u nekom nenormalnom procentu svih drugih stvari slažem sa njima. Ne znam, što se tiče pogleda na politiku, što se tiče pogleda na muziku, pogleda na neke životne stavove. Znači, sa nekim ljudima iz tog miljeja se slažem u 80% stvari. Ali taj jedan deo je nešto u čemu se mi ne slažemo. Ja nemam ništa protiv toga više. Digo sam ruke čak i da ono, ali insistiram na tome, ajde, ajde, ma baš me briga više. Samo te molim onda kad budeš pao, ono, orao pao, nađi nekog drugog tamo, nemoj da me živciraš samo. Nemoj kod mene dolaziš, ljubi te, brate. Nemoj kod mene, poludeću. Ali, znači, nisu ti ljudi rogati, nisu ti ljudi primitivci. Oni su prošli jedan brainwashing s moje strane gledišta, sa njihove strane gledišta jedno otvaranje trećeg oka i prosvetlitelj. Znaš, i jednostavno to je tako. Ja sad tu ne možemo da promenimo naše stavove. Niti oni mene mogu da ubede u te njihove stavove, niti ja mogu njih da ubedim. I čemu onda dalje priča na tu temu? Ali onda, ajde da nađemo modus. A da li neka rasprava onda? Pa, neka možda debata. Će. Možda bi to pomoglo. U smislu dijalogu, jer ako imamo polarizaciju, onda je uvek razgovor. Da se ne da pobiju za ovaj stolom, nego to. Da vidiš da ljudi mogu lepo i normalno da razgovaraju. Čak možda i da se zezaju, da se našale, da ovo, da ono. Kao što ovde je bila jedna debata. Jeste, prilično je bila pristojna i dobra i kvalitetna, gledao sam je. Jer bi vi imali problem da učestvujete na takvoj debati? Nikada, slobodno me zovite kada god hoćete. Bože, ja mnogo dugo živim. S kime sam i šta sam sve razgovarao i gde sam razgovarao i kako sam razgovarao, to bi mi najmanje smetalo. U samom uvodu spomenuo sam diskretne heroje, spomenuo sam lekare. U aprilu mesecu sindikat lekara i farmaceuta je na Lončarevu priču o tome da je preminulo 18 medicinskih radnika, izašao sa cifrom, ako se ne varam, od 118 preminulih radnika, medicinara. Zna li se koliko je danas? Dobro, ne znam se. Ne znam se. Ne znam se, stvarno ne znam taj podatak. Nekako je, vidiš, to je ono što mene to nervira sve. Što imaš taj utisak neki kampanjskog rada. Sad je ta priča aktualna i sad ćemo mi tu priču da furamo jedno dve nedelje, a onda ta priča izlazi iz fokusa mainstream medija i odjednom se sve to ugasi. Gde je tu konzistentnost? Znaš, ajde, sad ću mog drugara Panića da grdim. Izvini, drugar, ti si ono sindikalac. Svake nedelje abditovani podaci. Daj da vidimo tačno sad koliko se stara. Gde su sestre? Gde su sestre? Ni malo nešto manje važne kao ljudska bića ili tehničari. Lekari, okej. Mislim, mi smo došli do neke tačke na broj, ono, na recimo 1000 lekara, koliko imamo preminulih, mi smo najgori bre u svetu. Pa čekaj, mora da postoji neki razlog zašto je to tako. Pa ako je zlatno dobro, onda moramo bar nečemu da budemo... Opet ćemo da dođemo do države. Do države. I onda kad sve to lepo ispovezuješ i sa vaše i sa moje strane i kad svođemo do zajedničkog nekog imenitelja svih problema, onda je suštinsko pitanje šta ćemo i ljudi da radimo s tom državom. Šta ćemo, ali ćemo da sačekamo da nas ona sve pomlati, da ostanu samo podobni sendvičari ili ćemo nešto da uradimo po tom pitanju. Ne tražim ja da se sad diže buna, ne moramo da vadimo prangije pa da idemo da ih jurimo po ulicama, ko što neki traže. Ne moramo. Samo druže da ne moramo da ne sedimo, što bi rekao neko, da ne sedimo tog dana kad su izbori, nego taj listić da se ubaci. Da se ubaci. To je jedino što tražim od mojih ljudi. Samo nemoj sediti kući i reći ne može ništa da se promeni. Ti uradi šta je do tebe. Niko te ne tera da se tučeš, niko te ne tera da dovodiš u opasnost svoj život, ne znam, karijeru. Samo uzmi taj glasački listić, ostvari svoje građansko pravo i obavezu, što se mene tiče, i ubaci ga u sanduče. Ima još dva, tri pitanja. Zagovornik ste COVID propusnica, zašto mislite da bi COVID propusnice poboljšale situaciju? Da, zato što sam altruista. COVID propusnice meni ništa ne donosi. Ja nemam ništa sa tim. Meni nikakav benefit COVID propusnice ne daje. Ali vama daje.
Zato što ljudi koji nisu za te stvari, nisu za vakcinaciju, to je jedini način da prežive. Znači, ako ja ne mogu drugačije da ih ubedim da ne mogu da se prave svadbe po 300, 400, 500 gosti u ovo vreme, ako i već država sa ovakvim pajacima kao što ih imamo ne brani i ne uvodi takve ograničenja, jedan zaobilazan način ograničavanja tih stvari bi bila COVID propusnica. I COVID propusnicom spašavate živote antivakserima, ne spašavate vakserima ništa. Ja nemam ništa od toga. Antivakseri imaju samo benefit od toga. Sad će da mi oca i majku novu rečenicu, ja znam, ali kad malo bolje razmisli, u pravu sam. Kako gledate onda na to da je to diskriminacija, oni koji ne žele se da vakcinišu, da je protivustavno, da je... Amerika nije rad i znoj, postoje Hollywood i Frankie Boy. Jer ja, sjedinje su, sjedinje američke države, ono, perjanica demokratije u svetu, kao, u stripovima, u filmovima, tako je. Ako to funkcioniše u nekoj Kaliforniji, ako to funkcioniše u nekoj Nevadi, ako funkcioniše u nekom Njujorku, zašto to ne bi moglo da funkcioniše u Srbiji? Jer misliš da u Njujorku žive neki stanovnici koji su rado odrekli svojih sloboda i prava, samo ovi naši hrabri Srbi nikako da daju to na sebe. Ništa ne da. Ma važi. Ma važi, bre, gaze vas kao robove svakoga dana, svakog od vas, na svojim poslovima, na ulici, u životima i sami nešto šiljete penkalo na COVID propusnice, da je to ugrožavanje sloboda. Pa vi slobode nemate, šta je vama, bre? Koju slobodu ti, prijatelju, imaš? Koju slobodu čovjek koji onog ima MTS paket, koju slobodu on ima životati? Ona baba dole iz Paraćina, što smo pričali, ona ima neku slobodu. Nema, on ima samo instrukcije kako da prođe svoj jadan život, šta da ubaci u vode, jadi baba crkni, doviđenje, to ti je to. Nema, to je to stvar slobode, to je stvar ograničavanja nekih stvari. Ne možeš ti sad da tražiš slobodu da se skupi vas 1000 nevakcinisanih i da pravite žurku. Je li to sloboda ili je to nenormalno ponašanje u ovakvoj situaciji? Pa nenormalno ponašanje. Mislim, nenormalno je zaista. I šta sad, mislim, okej, nemoj da se sikirate, ovi onako nemaju kohonas, neće nikad to ni da urade. I opet, eto, to je tema ko koje ćemo da se svađamo bez veze. Pa rekao sam pre 2 meseca da oni nemaju, izvinite, dragi gledalci, na izrazu muda nemaju da to naprave. Ko će da ti napravi? Ana Brnabić? Nema muda. Nema. Kon? Nema. Vučić? Pa nema. Pa neko kad lupi malo jače vratima, bre, on se trese ovako kao miž, bre, šta ti je? Sljedeći onako protest ispred Skupštine bi ga dokusurili, bre, završio bi ulazio Lazarević. Nemoj da se plašite, nema ništa od COVID propusnica, ovo su hipotetička pitanja. Ja hipotetički odgovaram na hipotetičko pitanje. Braniš život nevakcinisanoj osobi, ništa drugo. Booster doze, jeste primili? Jesam. Koju? Tu. Koju? Pfizer. Pfizer. A, da li ste jedan od onih koji nakon 2 Sinopharma preporučuje Pfizer? Ne uvek, ne uvek. Ne uvek. Ne uvek. Pa to je to, ne možeš ti da samo gledaš crno-belo, kao je to sad. Okej, jasno je da je Pfizer efikasnija i Moderna i Sputnik su efikasnije vakcine. AstraZeneca. I AstraZeneca, ali ne baš nešto previše u odnosu na Sinopharm, ako slušaš proizvođača Sinopharma. Znaš, to je problem. Što su ovi ljudi bar neke studije odradili, pa su dali rezultate. Ovdje si imao samo situaciju da proizvođač vakcine ti dođe s papirom i kaže mi smo 78% efikasni. Izvoli. Ti kažeš, dobro, džamciju, hvala ti, super. 65 evra, u majku ti moram. Ali onda vidimo ljudi kada odrade antitela da... Da nula antitela, jer to otprilike, ono, Chile je radio tu neku studiju, realna efikasnost, koja ti otprilike druže ko bacanje novčića. Baciš pismo glava, pljasi se. Ako si ubao, ubao si. A to je neprihvatljivo. E sad, ljudi koji su se vakcinisali sa 2 Sinopharma, valjalo bi da urade antitela. Lepo, ako vide da su odreagovali, znači neke granice, lupa se, to zavisi od laboratorije do laboratorije, 50 je recimo granica. Ti imaš 450. Okej, druže, vakciniši se, booster doze ponovo, Sinopharm slobodno. Znači, opet da digne taj nivo antitela gore. Ali na početku je bila priča, na primjer, da ljudi koji imaju, na primjer, dijabetes, da,
ne bi trebalo primati neke druge vakcine koje nisu Sputnik ili, ili Sinopharm. Ja ne znam, za to to nikad nisam rekao. Niste zvali, vi, ali to, je bile, to su bile pa preporuke. Ja znam ljudi koji su dijabetičari, koji su dobijali te, te preporuke u to vreme. I, toliko gluposti se pričao, da je to ovo, stvarno... Znači, nema to, to, ma, to nikakve veze. Pa kao i ona priča... Mislim, meni bilo glavi šta rade ljudi u Sjedinjenim Američkim Državama gde nemaju Sinopharm. Pa ja znači, izdao samo ovaj Pfizer, čak nema ni Moderne, ja mislim da ni Moderne, možda u tragu ima samo statističko, znači, isključivo Pfizer. I šta će da radi oni? Šta će ovi što imaju lupus, šta će ovi što imaju, ne znam, ulcerozne kolitise, šta će ovi što s šizofrenijom, šta će ovi, znaš, bla, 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 imaš milion tih nekih mogućnosti. Jedina kontraindikacija za sve te vakcine ti je alergijska reakcija na sastav vakcine, ne na penicilin, ne na grinje, na ambroziju, ne, samo na supstance koje su u sastavu. Kao temperatura da ne? A, znaš kakvi su nazivi tih? To su nosači, oni, znaš, a imena su bum, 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 znaš. Otprilike možda nađeš neki od ovih konzervanasa u paštetama, u suhomesnatim proizvodima, znači, o, treba se tu malo, to već imaš. To odeš lepo na sajt baza lekova, dođeš do toga, pogledaš samo po sastavu šta je uporedi neka tvoja alergija na hranu, ako postoji, to je možda da ti se upali. Jer niko te substance nije ni dobijao intramuskularno ili intravenski. To nema šanse da budeš, da dođe do neke anafilakse, mislim, nema šanse. Kako se čuvaju građani koji iz zdravstvenih razloga ne smeju primiti vakcinu? Pa jednostavno maske pod obavezno. I to ozbiljno neka... Ili ima tu neka doza prevencije, vitamini, na primjer? Znam da se po apotekama masovno kupuju gde proizvođači koji ranije nisu proizvodili te vitamine su počeli da proizvode jer je tu lov. Pa zato što je to biznis neverovatan. Ti da odiš sad, ne znam, na berzu i da uzmeš C vitamin tonu, vjerovatno košta 10 dolara, slagaću te, 10 dolara otprilike u rangu, takve su cene. A onda ga napraviš kao preparat od gram ili od 2 grama i onda ga valjaš za 1000 dinara, za Đorđa Vajferta. Pa mislim, to je čist biznis, znaš. Ja kad ljudima pričam da više ljudi, da su farmaceutske kuće koje pravi vitamine više zaradile nego bilo koja koja pravi vakcinu, svi su se pravili, aj, lupaš samo, ne lupam. Znam, pa koliko je Vučić dao za ove paketiće za penzionere? Koliko miliona evra nas je to koštalo? Koliko? Koliko je koštalo ovo kad su pravili vitamine i ovo? Koliko je to koštalo? Pa ne znaš. Pa, raspitaj se. Pa ćeš vidjeti da si toliko mogu i za vakcine da daš bez problema. Znači, ni nekako... Ne možeš tako. Da li... Druga stvar, to je preterivanje i navođenje ljudi da troše ogromne novce na nešto što je naučno nedokazivo. D vitamin, C vitamin, tako cink. D vitamin ti treba da uzimaš. U principu, dobar deo naše populacije ima tu insuficijentni nivo D vitamina u svom telu. Ali to lepo se ode u laboratoriju, odradi i vidiš samo da li imaš ili nemaš problem sa tim. Nekako sve više, sve se manje sunčamo, sve manje smo izloženi suncu, naravno onda imamo i sve manje D vitamina. Zato bi trebalo neke substitucije. Ljudi koji vežbaju, koji idu u teretanu, obavezno D3 vitamin. Imaš ono periode kad se osjećaš toliko bezvoljno i nemoćno, a nemaš, ne znaš neki razlog konkretno šta je u pitanju, to je to. To je to. Kreni sa D vitaminom, vidjet ćeš kako ćeš da se vratiš u ono kuf. Ali sve to možeš i preko pijace. Ma, da, to što je jednom live-u preko par meseci. Lepo. Pričali da je pijaca i da je to kao zdravlje. A sve ovo drugo ti je marketing i bačarenje. Kako razlikovati simptome koronavirusa i simptome tipa preklade, gripe ili stomačnog virusa? Prvo, epidemiološki podaci. Ako znaš da si bio u kontaktu sa osobom koja je zaražena, recimo bio si s nekim drugarom i drugar se oboli, recimo danas, a ti dobiješ simptome posle 3, 4, 5 dana, mora da ti se upali lampice. Da najverovatnije imaš situaciju. Onda lepo odiš u COVID centar, uradiš brzi antigenski, koji vrlo često bude negativan, ali sutra, već istog dana bi trebao da uradiš i PCR test. Ali šta ne pošalju na PCR test? Onda taj PCR test moraš platiš iz svog džepa. Onda dođi kod mene. Pa mora, zato što je takav protokol, lepo piše u protokolu. Ali ne rade to.
Pa eto, evo, ja, pa to ti je to. Kakva je situacija, zna, mislim da, da ne šalju ljude, da dođe opet negativno na antigenski test. Ali mora to test, da uradi zato što mu tako stoji u protokolu. I sad kad bi ti otišao kod načelnika njegovog i to rekao, alo ljudi, piše u protokolu, mora tako i tako, zašto vi to ne radite? Šta bi rekao? Pa šta bi rekao, izvinite, sad ćemo, ajmo preko reda. Pa eto, to bi uradio. Žohar mali. I onda šta? Pa ništa, možda bi sljedeći imao više sreći. Možda. Ali ljudi ne znaju svoja prava. To je to, građani su na kraju dana prepušteni sami sebi. Nažalost. Nažalost. Ali, imaš neko ko će da ti kaže, samo ga niko ne pita, znaš. Sluša se neka druga priča. Tek mogu zamisliti kako je onima koji žive, kao što rekao, u unutrašnjosti, a po pričama koje znam od prijatelja, od rodbine i tako dalje, da je tamo tek katastrofa, da ne dobijaju informacije uopšte kako su njihovi bližnji, da... To je tek neprihvatljivo. Znaš, neprihvatljivo je da čovjek legne u bolnici i da porodica ne može ništa da sazna o njegovom zdravstvenom stanju. To je neprihvatljivo. Znaš, mi imamo stvarno sad problem sa kadrom, ali ne moraš čak ni da budeš zdravstveni struke, ti možeš nekog studenta, volontera tu da staviš i da ko će ono da dobija izveštaj o svakom pacijentu. Imaš te one protokole koje može samo da staviš lepo čoveku pod nos i on će da kaže, znate šta, vaš tata, muž, sin, danas nije imao temperaturu, saturacija mu je tolika, dobro se osjeća. Šta je problem to da se uradi? Ali, sa to treba ne samo znanje, treba malo imati dušu, što bi rekli ovi. I zato smo skloniti. Treba neka, treba da imati dušu, malo nije samo ovi. Megatrend. Ovih priča bi trebalo da imaš više na nacionalnim medijima, ali ove priče nekad nisu, većini ljudi nisu interesantne, znaš. Jer ljudi više vole da gledaju neku pevaljku koja povraća preko ovaj, ograde nekog splava, nego da sluša čoveka koji mu sad priča, znaš, šta treba da uradiš to i to, ako bude to i to. Realno gledano, znaš. Šta ti se najviše gledalo na ovim televizijama, to je ova televizija Boje uloška sa svojim sumanutim... To opet nije pitanje toga, to je pitanje opet zakona, jer sve nacionalne frekvencije po zakonu moraju da imaju i dečiji program, obrazovni program. Daj mi dečiji program, Željka Mitrovića, molim te da vidim. A nemaju ga, znači opet se vraćamo na to nepostojanje pravne države, nepoštovanje zakona pre svega. Opet... Jer to sakrivanje iza naroda, to kao narod to hoće, narod to je... Zna. Na, zna narod, zna narod. Narod. Oj, glane, fališ mi, fališ. Za kraj razgovora, nekako se uvek, u poslednje vreme pogotovo, priča o tome kako su mladi najodgovorniji za čitavu situaciju, kako je neodgovornost mladih i sebičnost mladih i vidi ovako, neželjenje da se vakcinišu. Nije tačno. Kada god sistem prebacuje odgovornost na građanina, sistem, izvinite, ljudi, jede govna. Sistem je kriv. Zato treba baciti kamen na sistema, ne na mladog čoveka. Znači, ti sad ideš na žurku, večeras, ima vas 150 na toj gajbi, od toga jedno 25 dobrih riba i provest ćete se zmajski. Ali, ti to radiš zato što možeš, niko ti nije zabranio to. I jesi ti onda kriv ili neka bruna bič koja bi trebala da donese neki pravilnik ponašanja u vremenu kad ti jedan autobus zvanično, pada u Moraču svaki dan. Znači, svaki dan jedan autobus svako sleti u Moraču, a ti i dalje guraš narod, majte vi za Beograd, sve to okej, okay, sve to super, ajde, samo pići pravo. Autobus pljas. Pa čekaj, na kraju bi se neki tamo migo okrenuo i rekao, alo bre, ste vi normalni, šta radite, nama autobus jedan pada svaki dan. Ali, ovde neće. Ovdje će da se kaže, mladi su krivi, lekari su krivi, penzioneri su krivi. Svi su krivi. Mi nismo krivi, mi smo radili sve što smo mogli. Mi smo nabavili vakcine, malo se ugradili u te vakcine, malo nam je bola dobro, ali vi ste krivi. Vi ste krivi. Nije narod kriv. Mada, kad malo bolje razmislim. Hvala vam na ovom razgovoru. Hvala na pozivu i sve najbolje gledalcima i vama. Poštovani gledalci, Srbin Info je govorio pulmolog i predsednik pokreta za sve moje ljude, Dejan Žujović, ovde danas za emisiju Šarfer za Srbin Info, Vojin Radovanović. Vidimo se u nekoj narodnoj epizodi. Doviđenja. Živi bili. Živi.